dok mi evo sada snimamo ono 88. sat ovog podcasta, je mnogo veća verovatnoća da na među milijardama ljudi koji žive na ovoj planeti postoje strukture psihičke identične Adolfu Hitleru. Dakle, da. I to ne pet njih na planeti, nego onako solidan broj. Da. I da mi, da to tako izgleda. I sad sa tim šta ćemo da radimo. Dobar dan, vi gledate History Cast, moje ime je Ivan Drljače i mi danas pričamo o diktatorima. Diktator kome smo danas posvetili pažnju je jedan od najozloglašenijih diktatora 20. veka, diktator koji je naneo mnogo zla, mnogi ljude uveo u smrt tokom 20. veka, koji se vezuje za Drugi svetski rat, to je Adolf Hitler. Pričamo o Adolfu Hitleru sa Andrejom, istoričarem, i psihologom Kajom Damljanović, profesorkom na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Dobrodošli. Andrej, da li bi mogao nešto da nam kažeš o Hitleru, o nekim osnovnim podacima o njemu ovako za početak, o vremenu, prostoru gde je on rođen, kako je odrastao i kako zapravo na neki logičan način možemo i da počnemo ovu priču? Naravno, nešto ovako ukratko, iako ga često smatramo Nemcem u onom nacionalnom smislu, on je zapravo rođen u Austriji, u jednom pograničnom malom mestu, od oca Alojza, koji je bio 20 godina stariji od njegove majke Klare, i što je na kraju krajeva možda i uticalo na to kako je doživljavao sam Adolf svoju majku, a kako oca, jer je ta razlika u godinama često stvarala sukobe u tom bračnom paru. Njegovom ocu je to bio drugi brak, pa je neretko sam Adolf kao mali gledao kada otac ume i da vikne, a i da maltretira majku. Pa se negde, još u ranom detinjstvu, verovatno, to će Kaja znati bolje da kaže, stvorila kod maloga Adolfa i ta nesigurnost koju zapravo probudilo taj osjećaj nemoći da pomogne svoje majci. Najviše bio, ko što možemo da vidimo iz svega toga, vezan za majku, za porodicu, tačnije svoje polu, braću i sestre, je bio manje vezan, što je opet na neki način posljedica tog okruženja u kojem je živeo. I moramo reći da je zapravo mesto koje je on pikirao prvo kao svoje buduće životno stanište bio zapravo Beč. Da. Međutim, kako ga Beč nije hteo, a to možemo sa sigurnošću da kažemo, jer nije uspeo da se upiše na Akademiju lepih umetnosti kao ni na Akademiju za arhitekturu, bio je znači odbijen, i bavio se slikanjem pejzaža i ljudi, i to je uspevao da prodaje na ulici, i bavio se slikanjem nekih plakata, ali nije se ostvario u tom smislu kojem je smatrao da je on zasluživo da se ostvari. I pošto je smatrao da mu Beč ništa nije dao, onoga momenta kada je trebao da bude mobilisan u vojsku, on je pobegao za Nemačku. Da. I tu će ga i zateći Prvi svetski rat, i on će zapravo služiti u Nemačkoj vojsci kao kurir, a ne u Austro-Ugarskoj vojsci. Da, čiji je državljanin. Čiji je državljanin on bio. I to je jedini trenutak u njegovoj karijeri kada se on zaista dobro pokazao kao kurir i bio čak i odlikovan. Međutim, u toku tog službovanja, u toku tih 4 godine rata, on je čak i bio ranjen, izgubio je nakratko i vid, i sve on to nekako podneo, ali vest o porazu Nemačke, o gubitku rata, je jako teško podneo, što će i on pokazati manifestacijom svojom ličnom, kada te brkove koje je puštao kao Kaiser Wilhelm bude skratio, obrio, i puštaće drugačiju vrstu brkova po kojoj će postati poznat. To su oni mali brčići ispod nosa, da. Jer je, eto, on bio u nekoj vrsti žalosti za gubitkom Nemačkog Rajha i za tim što su se zapravo političari, ti koji su bili tada na čelu Nemačke, predali
a da se vojska sama nije predala i da Nemačka je izgubila rat zapravo vojno neporažena, što je donekle bilo i tačno. Da. Međutim, treba imati u vidu i čitav kontekst kako je Nemačka izgubila rat, kako je do rata uopšte i došlo. Ono što je njemu svakako na ruku išlo jeste nezadovoljstvo Nemaca nakon Prvog svjetskog rata. Međutim, opet nisu svi Nemci bili u početku za takve radikalne ideje i one će tek kulminirati nakon Velike depresije, kada veliki broj Nemaca ostane bez posla, onda će se te ideje radničke partije koje će kasnije prerasti u zloglasnu nacističku partiju lako primiti među tim nezaposlenim, jadnim i unesrećenim ljudima, gde će se on predstavljati kao novi mesijanski vođa sa očiglednim mesijanskim kompleksom koji dovodi taj narod, izabrani narod, nemački narod, do ekonomskog prosperiteta, a kasnije i potencijalne vlasti nad Evropom. Ali ne bih ja taj psihološki aspekt toliko razrađivo, imamo ovde stručnjaka. Kajo, ajde da se vratimo još u te prve rane, rani period Hitlerovog života, koji je manje poznat i prosto manje je pod tom nekom, pod svetlom istorijske nauke. On je odrastao u jednoj porodici, imao specifičan odnos sa ocem. Mi smo prošle emisije pričali o Staljinu, gde smo, kada smo govorili o njemu, takođe videli da on ima jedan specifičan odnos sa ocem, što negde važi i za Hitlera. Hitler je potekao iz porodice koja isprva nije nosila takvo prezime. Njegov otac se prezivao Schickelburger, pa je onda promenio ime, dodao je Hitler. Njegova majka, Hitlerova majka, bila je treća žena sa kojom je Hitlerov otac Alois sklopio brak. Hitler je bio svedok smrti svog mlađeg brata. Imao je sestru koja je umrla u vremenu posle Drugog svetskog rata i koja je jednom dala jedan intervju vezan za njegov život posle, zapravo u vreme detinjstva. I sad ono što mene interesuje, je li relevantno, je li možemo da dobijemo nekakav osvrt na tu temu, koliko su ti neki, taj rani period života, taj formativni period života, koliko on može da bude bitan za kasnije doba, a posebno u ovim okolnostima kada mi zapravo govorimo o formiranju diktatora. Jel možemo da dobijemo neku uopštenu, preciznu ili neku, da tako kažem, malo širu sliku o tome, kako bismo o tome mogli da razmišljamo? Pa, možemo... Pretpostavljam da pravilo ne postoji, ali prosto nekakav osvrt i neko razmišljanje... Nije da ne postoje pravila u psihološkim nalazima i postoje neke zakonitosti, ne sad neke, postoje brojne zakonitosti šta sve utiče na formiranje ličnosti, na našu strukturu i na naše ponašanje i na naše vrednosti. I to je zapravo osnovno pitanje većeg dela psihologije i tako je i nastala, tako se razvila zapravo u jednom momentu kao nauka, tako da to nije pitanje koje je nesaznatljivo u naučnom smislu. Ono što je izazov sad sa ovakvim temama jeste što psihologija kao i svaka nauka traži načelna pravila i načelne pravilnosti i univerzalije koje važe za sve ljude. I mi znamo i dalje ćemo izučavati u psihologiji da na formiranje ličnosti utiču i neki nasledni faktori u određenom stepenu ili, ne znam, ako ćemo to tako vulgarno da nazovemo, biološka struktura, ali u ogromnom, ogromnom udelu učestvuje i okruženje, odnosno porodice i socijalno okruženje i sve interakcije koje uspostavljamo sa bitnim drugima. E, i sad to važi za sve ljude. Ono što i zvuči opširno. Zato što naglašavanje sad specifičnih odnosa sa ocem ili sa majkom, to nije dovoljan faktor. Ovo sad što ste vi rekli, obojica, svakako nisu idealne porodične okolnosti, svakako nije neko idealno detinjstvo koje se preporučuje knjigama. Mislim, i sigurno ga
u iskustvu imaju brojni ljudi kako danas i nekad i kako se i struktura porodice i porodična dinamika menjala kroz vreme i kroz istoriju, ne samo skoru istoriju, nego kroz čitavu misao koja prati društveno funkcionisanje koje utiče na formiranje ličnosti. E, i onda bih ja volela da naglasim ono što je najmanje atraktivno u svemu tome, da, to ne zvuče kao dobre okolnosti i da sigurno je u nekom stepenu oblikovalo njegova ispoljavanja kasnije. Jeste, da. Ali svakako to nije dovoljan razlog da nekog obeležimo ili u ovom slučaju sa potpunim pravom kao diktator. Da. Ili da. Kao, mislim, ja nekoga sad ne koji moram je sklon da tome da bude diktator. Tako da. A to je sad, da. Sklonost da budeš diktator, psihologija nikad to ne bi nazvala tako. Da. Razumem da si bacio lopticu. Ne bismo to nazvali tako. Nazvali bismo, recimo, autoritarnom strukturom. To postoji kao termin i postoje određene osobine koje te čine u ispoljavanju sklonim da budeš autoritarac, kolokvijalno rečeno, to jest da slušaš jače od sebe, da budeš grozan prema podređenima i da ih ponižavaš javno i taj neki biciklistički mentalitet da samo guraš i da zapravo želiš da budeš taj na vrhu da bi ti bio taj koga nikog ne zlostavlja. Koji nema nikog iznad sebe. E, to sad opet, kažem, važi za nas kao vrstu. Da. Mislim, može da se desi gotovo svakome. Ali ne bismo rekli, dakle, sklonost ka diktatorskom ponašanju, nego autoritarnom, ali da bi neko bio diktator ili u slučaju Hitlera, o kome razgovaramo sada, onako, nedvosmisleno jezivoj istorijskoj figuri, mislim, u kojoj nema po meni prostora da pričamo o sivim zonama, nego je prilično jasno crno-belo i kao to je to. Znamo koje je boje. Da pokažemo prstom, joj, imao je teško detinjstvo, to je Nije dovoljno. Nije dovoljno. Mm-hmm. Ne samo da nije korisno, možda nije ni lepo. Mislim da mi imamo sad odgovor. Kao, okay, ali možemo i da se držimo baš samo pozitivističkog diskursa i da kažemo da prosto to nije dovoljno i nije tačno. Mm-hmm. Nije naučno. Mene često pitaju... Atraktivno je. I razumem da će ljude zanimati i da će intrigirati, ali zapravo to nije uopšte... ono što će naučnu psihologiju zanimati, a zanima je mnogo i bavila se različitim temama koje su vezane za period Hitlerove vladavine i sisteme koje je napravio. Pomenut ćemo mnoge stvari koje su interesantne, psihologija, koje su upravo vezane za njegovu vladavinu. Jesi ti možda želi? Teo sam, često me pitaju da li bi on bio takav da su ga primili na akademiju? E, ja nemam pojma, tako. Mislim, sad smešno zvuči što ja nemam pojma, niko to nema pojma. I generalno ta ideja, mislim, to privlači pažnju na neki bizaran način. I dobro, okej, javnost ima sklonost, mislim, svi imamo sklonost ka bizarnim interesovanjima različite vrste, pa i ovo. Ali generalno, jedan događaj u životu ne može da bude formativni faktor. E, upravo to lepo što si dotakla. To je strašno, retko, to je atraktivno da se... Da, ali mislim, da baš spustim na nivo, koliko je još ljudi u istom momentu, istog dana, sa sličnim porodičnim istorijama odbijeno za akademiju tada. Pa da. Nisu znali tada da reše taj problem. To je veoma interesantno sada što si ti pomenula i uopšte za Hitlera, da li je okej. Recimo, istorijska nauka tu ima još možda decidni stav. On je neko ko je učestvovao u jednom ratu, izazvao, formirao jedan, dakle, rat gde je poginulo mnogo, dakle, miliona ljudi, oko 6 miliona Jevreja je poginulo i pobijeno na jedan sistemski način, na jedan grozan način, a da ne govorimo o tome da su smišljeni sve gori i gori načini na koji bi oni izgubili život, na koji bi oni bili ubijeni, i u tom smislu je vrlo relevantna ta pomisao da li sada mi možemo da pričamo o nekim detaljima iz njegovog života. E pa šta kaže istorija?
Izvoli ako želiš. Ne, slobodno. Istorija 1 ili istorija 2? Ok. Ajde, izvoli. Ne znam, kolokvijom iz istorije 2 lupa. Pa interesantno je to kakvim se on sve ljudima okružio, da se on okružio ljudima koji su delili njegovo viđenje da jedan čitav narod treba da bude istrebljen, ali ne samo istrebljen, nego istrebljen i na jedan zverski način u suštini. Da. To je ono što stvarno ostavlja normalnog čoveka u čudu. Koji su sve načini smišljeni, pa onda eksperimenti doktora Mengela, začetak preko eugenike, začetak genetičkog istraživanja, pa onda ta tajna društva koja su trebala da naprave kutizam, prvu magijsku državu na svetu, Oršićeva i ne znam, mnogi drugi koji su jednostavno komunicirali sa nekim drugim svetovima i onda davali uputstva kako da se vodi taj rat. Rat protiv čega? Protiv koga? Protiv čitavog sveta zapravo. Recimo, mnogi ljudi ne znaju, Hitler je objavio rat Americi. Ne Amerika, Nemačkoj. Amerika je bila napadnuta od strane Japana i ona je objavila, smatrala se u ratu sa Japanom. Ali Hitler sam sebi potpisao, da tako kažemo, smrtnu presudu, da, otvarajući treći front. Da. Objavljujući na taj način, objavljujući rat Americi. Rat Sovjetskom savezu, sa kojim je pre toga bio u, ajde da kažemo, prijateljskim, da ne kažem, savezničkim odnosima. Isto je inicirao sam od sebe. Taj samoubilački njegov nagon, koji je na kraju krajeva najviše koštao možda i Nemce, ako ništa drugo, ono, neke, ajde tako kažemo, loše reputacije za mnogo godina, meni je fascinantno kako je on dobio toliku podršku. Ja sad ne, da, dobro, to je super pitanje. To sad vojno-strateški njegovi potezi izmiču psihologiji. Da. I nisu ne, meni više interesuje kako je takav čovek dobio nedvosmislenu podršku u narodu. Užasno lako i mi kad bismo prihvatili tu psihološku činjenicu da je to super lako, mislim da bismo živjeli u jednom mnogo lepšem svetu. Ja bih da budemo na tome, ali samo malo kasnije. Aha, prosto. Ne, nema nikakvih problema. Išli smo nego napred. Prosto hteo bih da kažem oko stava istorije. Podataka koje mi vezujemo za njegovu vladavinu, za period njegove vladavine i prosto to su podaci koji su poznati, koji su jezivi podaci i onda negde ovo što se tiče ovo o čemu mi pričamo, što se tiče njegovog života, odnosa majkom, odnosa ocem i tako dalje, to može da bude nešto što je dobro za analizu, ali mora se paziti na to da ta priča ne ode u neku vrstu relativizacije. Tako je, prosto to, slažem se, da. To bi bilo dobro, vrlo, drago mi je da isto. To bi bilo vrlo opasno, pogotovo u vremenu opasno. Današnjem i mislim da ćemo to više puta pomenuti. Danas su sve manje prisutni u biološkom smislu ljudi koji su bili svedoci tog rata. Tako da činjenica da ti ljudi odlaze na temelju bioloških pravila dovodi nas u situaciju da nemamo svedoke tog vremena, bilo da su oni tad imali 20 godina ili 7 ili ne znam recimo moji preci koji su danas živi, recimo su svedoci tog rata, ali ono što je bitno jeste da prosto na temelju tih bioloških pravila otvara se taj jedan prostor za debatu i otvara se prostor za manipulaciju koja može da bude sve veća i veća onda kada ti ljudi ne budu prisutni. Tako da, mislim, teško je i sa njima živima zato što ih jedva neko, mislim, sve ih manje slušaju. Da, i onda to otvara gore, prostor razumem. Za da, onda to otvara prostor za nekakvu reinterpretaciju za koju vi nikad ne znate dokle će ona da ode. Da li je ona naučno utemeljena ili ona ima neke druge motive koji mogu da budu i vrlo, vrlo opasni. Tako da, sigurno ima motive koji da, su vrlo opasni. Vrlo, kako apsolutno. Da kažem? Nije to sad upitno i stvarno smešno je, ali evo, pričali smo u oči emisije da to gotovo banalno zvuči i onda ni ne izgovaramo, ali da li je realno da ćemo da razgovaramo o tome da li postoje smisleni razlozi da napraviš fabrike smrti? Da. Psihološki. Kao, možda to možemo da razumemo. Mislim, da. Mi možda možemo i da razumemo,
ali da li je to naš društveni konsenzus da hoćemo to da razumemo? Da, da je to postojalo to je u baš, Nemačkoj kao neki... Da je to baš ono što je glavno pitanje. Pa možda postoji neki smisao u tome da napraviš fabriku smrti. Da. Hoću da kažem to da recimo danas u ovom trenutku, ja sam pre nekog vremena bio na jednom seminaru koji se ticao politike, odnosno politike obrazovanja u odnosu na ono što je holokaust. Znači, kako holokaust treba približiti mladim ljudima, kako ga prosto što bolje implementirati u nastavu, u smislu prikazati šta to jeste. I upravo glavna tema svih tih centara, muzeja, instituta koji se bave time u ovom momentu nije sad samo proučavanje, jer manje više od 45. godine kada je rat završen pa do danas mi imamo jedan prostor koji je popunjen činjenicama, ali je sada ključno pitanje kako mlade generacije učiti tome upravo u situaciji u kojoj vi imate različite, ne znam, medije, vi imate čitavu jednu politiku koja hoće to da relativizuje, hoće to da negira, tako da recimo u poslednje vreme, dakle, dobar deo politike i dobar deo težnji tih instituta koji se bave proučavanjem Drugog svetskog rata, centara, kao što je recimo najpoznati Jad Vašem, jeste upravo kako napraviti te programe, kako napraviti te, kad kažem politike, ne mislim politike u nekom visokom smislu, praktične politike, da se ono što se dogodilo od 39. godine, pa i pre 39. godine do 45. godine, prikaže na jedan način koji može da bude prihvatljiv onim ljudima koji to treba da nauče, a da tu nema mesta nečemu što je neko, da se spreči to negiranje i relativizacija. Ti si malo prepomenuo, ušao si jako lepo u ratna zbivanja i njegovo ponašanje u smislu donošenja nekih odluka na frontovima. Ja bih se vratio u vreme Prvog svetskog rata, čiji učesnik bio Hitler. Ono što si ti, Kajo, pomenula, on je baš opisan od strane tih svojih drugara kao koji su mu bili, dakle, drugari u ratu, u toku Prvog svetskog rata u Bici na Somi ili 1916. 1918. kada on bio ranjavan, oni su njega upravo tako opisivali, dakle, kao nekoga koji je bespogovorno slušao naređenja, koji je bio jedan veoma revnostan vojnik, ali isto tako ko, recimo, u slobodno vreme nije umeo da se zanima ili, ne daj Bože, da igra fudbal sa engleskim vojnicima ili francuskim, što je bila situacija, recimo, na zapadnom frontu. Postoji, dakle, to čak je i ovekovečeno. On je čitao knjige, on je, dakle, bio u jednoj, da tako kažem, vojničkoj disciplini svo to vreme trajanja rata. I da, pošto smo pomenuli njegovo ranjavanje, možda ne bi bilo loše da se osvrnemo na tu činjenicu, s obzirom da si nam ti tu kao psiholog. On je doživeo jednu, kako bi se to reklo, ranjavanje, ali ne u fizičkom smislu, nego Prvi svetski rat je rat u kome su bili upotrebljavani bojni otrovi. I on je doživeo jedno slepilo koje nije oftalmološkog karaktera, nego je neurološkog karaktera. I od tog vremena on ima te, da tako kažem, napade besa u kojima njegovi ljudi koji su oko njega tvrde da on, recimo, izgubi za momenat moć vida. On je izgubio moć vida dok je bio u bolnici, njemu se ta moć vida povratila, ali ono što je bila najveća tragedija koju on zapravo čuo jeste poraz Nemačke u Prvom svetskom ratu. Možemo da dobijemo nekakav osvrt? Kakva možda bude sposobnost neke osobe za odlučivanje u tim okolnostima? Pa, ništa ja precizno. Neću precizno iz principa i da. Zbog struke, i zbog Jasno. Etike. Ne možemo da postavljamo post hoc nikakve dijagnoze, niti dijagnoze uživo mogu da se postavljaju u emisiji, tako sad što mi ćaskamo o tome i pretpostavljamo. I to postoji klinički aparat kojim se utvrđuje neki poremećaj, a čak i na sudu kad bi se utvrđivalo neko ko ima mentalni problem, to nije automatska diskvalifikacija za bilo kako funkcioniš. Ne, nije, po sebi nije. Mislim, ti ne možeš da
ti moraš na sudu da dokažeš neuračunljivost i manjen stepen vinosti što radi sudski veštak, to je sad, da ne ulazim u detalj, koji će pokazati da je u momentu izvršenja krivičnog dela tvoj poremećaj, problem, bolest koju imaš mentalnog tipa ispoljava se na takav način, ne na neki drugi način, ono može se ispoljava na milion načina, baš na takav način da ti je smanjila stepen uračunljivosti i vinosti, odnosno da ti nisi mogao da proceniš da ima to negativne posledice. Dokazati to je teže. Ja moram samo da se nadovežem u pozitivnom smislu na ono što si ti rekla, u smislu dokazivanja, zato što dokumenti koji su bili čuvani u toj bolnici, to je jedan gradić koji se nalazi na krajnjem istoku Nemačke gde je on lečen, oni su volšebno nestali 1933. godine kada je on došao na vlast. Jasno, naravno, da, s tim da je i medicina i psihijatrija su mnogo napredovale od tada i profinile su se i tada, iako sindrom rova vezujemo za prvi svetski rat u dijagnostičkom smislu. On je naziv kao posttraumatski stresni poremećaj dobio mnogo godina kasnije, tek posle vijetnamskog rata, ali zapravo taj sklop izmenjenog funkcionisanja zbog iskustva u ratu i sad nekim okidačima, ja nemam pojma i potpuno mi je sad baš se duboko protivim tome, imam otpor da kažem da je sad patio od bilo čega. Da. Niti me zanima da li je patio od bilo čega. Ono što psihologiju, a sad pričam u ime psihologije, uopšte ne zanima njegova struktura ličnosti, koja je vrlo prosečna jedna struktura. Mm-hmm. Da. I ono što psihologiju zanima i što izučava u svemu tome ne spada uopšte u kliničku psihologiju ili u psihopatologiju, nego u socijalnu psihologiju. Da, kako jedna takva osoba dođe do tog mesta. Da, dala si mi odličan šlagvort, ovako mogli bismo možda svi da nekako kažemo nešto o tome, ali evo pošto si ti pomenula socijalnu psihologiju, nekako bismo hronološki mogli da idemo ka tome kako on dolazi na vlast, kako osvaja vlast tokom 20. godine i dolazi na vlast 33. godine, i postaje diktator vrlo brzo. Znači, on prosto urušava čitav taj politički sistem koji je nekako građen u Nemačkoj od 1918. 19. pa sve do njegovog dolaska na vlast. Vi ste u parlamentu, dakle, imali i komuniste, i liberale, i nacionaliste, i socijaldemokrate. Već nekoliko godina posle 33. toga nije bilo. Jel diktatora, baš na fonu te socijalne psihologije, stvara njegova struktura, psihološka, društvo, okolnosti? Jel diktatora stvara društvo ili diktatorsko društvo stvara diktator? Jel možemo tu da napravimo, kakvo je tvoje razmišljanje o tome? Kakva je ta interakcija između jedinke i mase? E, ali to je baš interakcija u punom smislu, ne može jedno bez drugog. Da, znači to je ples. Da, to je baš ples. I ne može, možda paradoksalno zvuči, ali ne može on sam ništa da uradi koliko god da je. Znači, to on je bio na jednom talasu društvenom. On je uzjehao super talas i moguće, sad opet ne znam, mogu da zamislim recimo da, ne mogu da zamislim, ali možemo da se igramo toga da je on prepoznao dobar talas i izvukao iz talasa ono što njemu treba u tom odgovora i da su na taj talas uzjehali i mnogi slični prosečnjakovići koji su onako malo niži na moralu. Jel postoji pravilnost da su to prosečnjakovići i ti ljudi koji su malo nižih moralnih kriterijuma? Sve se to raspodeljuje. Svi mi u populaciji, kad merimo te stvari, svi imamo, nažalost, potencijale i za dobre i za loše. I strukturu ličnosti koja može da ode na različite strane. Može da postoji pravilnost i često postoji pravilnost da opet da vulgarizujem, prosto da ti sistem omogućuje onim ljudima koji su gubitnici, i mrzim taj izraz, moram odmah da kažem da je ono najgori američki produkt, jedan od gorih koji su nam prodali, ali koji se osjećaju slabo, nemoćno, bez ikakve kontrole nad sopstvenim životom,
što može da bude i činjenica. Dakle, realno može da bude situacija da nemaju kontrolu nad svojim životom, da se lakše uhvate u kolo toga dobit ćeš parče moći, dobit ćeš kontrolu, moći će da ti bude bolje tebi i tvojima i e sad, to može da se ponudi svima, a neki koji su niži na moralu će lakše da uhvate, Taj talas i da prosto lakše sa mnogo manje stresa zažmure na, i da tvrde naknadno da ili nisu znali šta se dešava ili da eto to je tako moralo biti. Pa da, evo sem. Tako da to da. I u tom smislu širem sociopsihološkom zapravo svaka kriza ili svaka nestabilnost u društvu pogoduje tome da osnaži najslabije delove nas društva, kao ljudi. Da. Najslabije delove društva. Pa, mislim, jasno, sad ja neću da to, da ne budemo, da kad pljujemo... Kad kažeš najslabije delove društva, misliš ne, u sociološkom ili u smislu ličnosti? Svako pojedinca. Mislim, ok, to će sociologija bolje da kaže, ali u psihološkom smislu da će da loše okolnosti kao da zahtevaju i osnažuju kod nas naše najniže težnje. I Andrej, opstanak i ono, nula solidarnosti, nula povezivanja, empatije, kakve god ono, lepe humanističke, psihološke, psihičke potencijale imamo, to postaje irelevantno. Opstanak jačeg je ono što te dovodi do toga da zapravo i opstaneš u takvom okruženju i postoje ljudi koji će prvi da se uhvate na taj talas i verovatno će daleko dogurati. Andrej, ajde, pošto si sam hteo nešto da kažeš, kakve su okolnosti u kojima on dolazi na vlast? Kakva je pozicija Nemačke u tom međuratnom periodu? Ona je poražena država iz vremena Prvog svetskog rata. Jel bi mogao da nam opišeš to stanje duha tog vremena 20. godina kada stanje se Hitler uspinje? Stanje duha je bilo za Nemce strašno, da od jedne ajde kažemo evropske sile broj 1, oni postaju jedini i glavni krivac za izbijanje Prvog svetskog rata, za sve te žrtve. Ogromna ratna reparacija kojim je nametnuta je dodatno već oslabelu privredu bacila na kolena. A samom Hitleru prilaze ljudi koji su ili bili razočarani i nakon rata ostali bez ikakve nade u dalji razvitak sopstvene karijere, ili nikada nisu ni imali neku karijeru, a hteli su da nađu način u tim smutnim vremenima da se okoriste i da oni budu ti koji će ispraviti sve to. Jer, Bože moj, svi ti fini, divni, sjajni, bajni Nemci koji su vodili Nemačku pre samog rata i tokom rata nisu uspeli, možda je sad vreme za nas. Sem Alberta Špera, koji je, ajde kažemo, bio relativno uspešan, ostali ljudi koji su ga okruživali su zapravo ljudi sa margine. Ali to jeste istorijska činjenica. Izvinjavam se. Da. Da. Da, da nije bilo univerzitetskih profesora. Ne, pričamo za najuži krug ljudi. Najuži krug, recimo, to se pre svega odnosi na Goebbelsa, primjer radi, Geringa, koji je bio pilotski as, ali je nakon rata on bio jednostavno nepotreban više. Osjećao se odbačenim i on je u Hitlera gledao kao slamku spasa za sobstvenu karijeru, bit. Da. Ok, ali dobro, evo ja ću sad da budem đavolji advokat. To je opet pet ljudi. Da, dobro, ali jesmo dotakli, dakle, tih pet ljudi, ali prosto to su možda ljudi koji ne bi mogli da, nisu nalazili u tom društvu, nisu nalazili put za sebe. I onda su se nekako nakačili na uspon te radničke partije, odnosno kasnije nacionalsocijalističke partije Nemačke, da, koja, sad kad se kaže radnička partija, to obično u našoj svesti ide ka levo, ali to je bio nekakav čudan, onako, ona je pre svega bila nacistička, odnosno nacionalsocijalistička, dakle, partija koja je favorizovala nemački faktor u društvu. Ja bih samo bacio svetlo na tu atmosferu koja je postojala u Nemačkoj. Nemačka je gubitnica, postoji ovo što je Andrej malo pre rekao, na svetskom nivou, dakle, jedna ekonomska kriza, društvena kriza i u Nemačkoj i u U Americi, u Americi, gde recimo takođe jedan program pravi Roosevelt, koji je u ekonomskom smislu, ako se pogleda na nivou
tehničkom vrlo sličan onome što radi Hitler, ali samo meso te ideologije u Americi je potpuno drugačije. Ono nije isključujuće u odnosu na ostale društvene grupe kao što je to recimo u Nemačkoj. Jer, dakle, mi svi recimo kada pričamo o tom usponu i kada govorimo o tom isključivanju, prvo pomislimo, dakle, na te etničke odrednice, Jevreji, Romi, Sloveni i tako dalje, ali meni je vrlo interesantna i ta činjenica da je on isključivo i Nemce koji su recimo bili ljudi koji su imali probleme u nekakvom psihofizičkom razvoju. To je onako prosto... To je baš kvintesencija ono eugenike i rasizma. Mislim, baš da. Je do samog kraja ekstremizovao tu ideju da. Slabijeg, koji ono, ne treba, ono što, koji zagađuje prostor. Da, pritom, ta ideja, mislim da to što smo pomenuli, dakle, te ljude koji su imali neke probleme zdravstvene, fizičke, mentalne, to su nacisti zaista doveli do nekog savršenstva u nekakvom teorijskom smislu, da su oni prosto napravili jednu religiju koja je predstavljala odnos prema tim ljudima, a što se tiče antisemitizma, on je postojao u Evropi, recimo bio je krajem 19. veka jako razvijen, ne samo u Francuskoj, nego i malo manje u Nemačkoj i u Austro-Ugrskoj. Kada govorimo o poziciji Jevreja u Nemačkoj, veoma je, ne mogu reći čudno, ali Jevreji su bili dosta dobro inkorporirani u nemačko društvo. Bolje nego u Rusko. Bolje nego u Rusko i bolje nego u Francusko. I dakle, Jevreji zapravo, taj epicentar pogroma, počinje iz Nemačke. A šta kaže istorija, zašto je izabrao Jevreje? Pa Slovene, pa Rome, pa ne tu postoji čitava jedna što se tiče Jevreja, oni imaju jedan poseban odnos upravo prema toj grupi, ali recimo, ja bih samo malo vratio, dakle, to svetlo istorije prema 19. veku, mi smo u Francuskoj imali na prelomu vekova jednu izuzetno veliku aferu koja se ticala, dakle, položaja Jevreja u francuskom društvu, to je afera Dreyfus. Ali ta Dreyfusova afera je na kraju dovela do toga da francusko društvo u koje postoje antisemitizam ima, dakle, jednu situaciju da se čitavo francusko društvo polarizuje i gde imamo one koji su za Dreyfusa, poput recimo Emila Zole, i imamo one koji su protiv Dreyfusa. Zola je čak morao da pobegne neki godinu dana, čini mi se na kraju 19. veka, iz Francuske u London, pa se posle toga vratio, jer je zbog onog pisma bio, pa čitav niz levičarskih francuskih političara je podržao Dreyfusa. I u samom predvečer je Prvog svetskog rata nekako se ta situacija iščistila, francusko društvo je nekako našlo, to klatno se smirilo, ali je potpuno otišlo u pogrešnu stranu u Nemačkoj u vremenu između dva svetska rata. I ono što si ti pitala, zašto Jevreji, tu je upravo napravljena jedna, kako bi se to rekla, to bi možda bilo sada zanimljivo i ljudima koji se danas bave nekim marketingom ili reklamiranjem ili uopšte nečim što, kako ljudima predstaviti nešto što nije. Danas kad pitate upravo to pitanje zašto Jevreji, onda dobijete odgovor pa oni su držali industriju, pa to su bili bogati i tako dalje. Činjenice to ne govore. Dakle, jasno jeste da je dosta Jevreja bilo u tom privrednom krugu u Nemačkoj, ali ta slika koja je stvorena tokom 30. godina, ona je išla otprilike, Jevreji su bogati, a Nemci su siromašni. I ona je došla dotle da vi ako posmatrate tu sliku, vi teško možete da pomislite da postoji siromašan Jevreji. Svi su bilo ih je, apsolutno, ogroman broj Jevreja je bio siromašan. I sad ono što, recimo, je užasno zanimljivo za stvaranje te slike, kako je on došao dotle, to je sad i meni vrlo interesantno, da dođe dotle da napravi jednu sliku o tome da su
Jevreji bogati, da su oni, ne znam, napravili nekakve smicalice, da su Nemci tu poraženi i tu zapravo uvek imamo, video sam. Mogu ja? Samo da, evo, da završim rečenicu. Dakle, mi upravo imamo tu crno-belo. Oni su se okoristili, oni su bogati, a Nemci su poraženi. I dakle, taj udarac Prvog svetskog rata, tog poraza, to je bilo nešto što je užasno ubedilo Nemce da je to tako, iako ta slika nije bila takva. Po onome što ćemo mi iz psihologije ponuditi, to je lako je on zapakovao unutrašnjeg neprijatelja u upravo to da su... Da. Ono što mu je bilo zgodno, što taj unutrašnji neprijatelj već postoji, da nije postojala istorija antisemitizma, izabrao bi neke druge unutrašnje neprijatelje. Inače, istorija antisemitizma je užasno velika, dakle ona je mnogo šira nego ono što mi pomislimo na prvu loptu. Jeste, kao i drugih antipokreta. Tako da to nije sad nije zabeleženo tada prvi put i to vi sigurno bolje znate, ali i ni u psihološkom smislu nije on izmislio to, on je iskoristio, to je ta ideologija je iskoristila nešto što već postoji u društvu, zapakovala drugačije i prodala ono što je bilo potrebno neko ko je blizu, ko je kriv zato što je nama tako užasno loše. I u stvari je dobro što je bilo puno nemoćnih i siromašnih Jevreja zato što su lakša meta u tom smislu. Lakše je, mislim, unutrašnji neprijatelj nikad ne bude jaki neprijatelj. Unutrašnji neprijatelj u svakom društvu koje teži da ga ima, to ako razmislite, to nikad ne budu neki jaki. Da, establishment kad nađe unutrašnjeg neprijatelja, a to je zgodno psihološko sredstvo da imaš i spoljnog i unutrašnjeg neprijatelja da bi gradio taj neki kohezivni grupni identitet koji je tako ugrožen, pa ti zbog te ugroženosti možeš da radiš šta god hoćeš, jer zapravo samo čuvaš suštinu, ono, bit opstanka, nećeš naći neprijatelje koji je objektivno jak. Da, to je, evo, recimo, to je veoma... To je psihologija, mislim, to neće napasti mafiju, neće napasti ono... Engleze i Francuze zajedno, neće, ako postoji u Nemačkoj u tom momentu engleska ili francuska ili američka industrijski lobi ili bogati neka imigracija, njih neće pipnuti. Jevreje ili bilo koja grupaciju koja nema zaštitu. Nema zaštitu, koja je statistički u većem broju siromašna, slabija i nema u tom momentu ni državu ili ko će da se založi, to će ti biti idealno sredstvo za rad. Idealno sredstvo za rad, znači unutrašnji neprijatelj koji je slab i brojan. Pa to ide ko alfa. Da, inače taj antisemitizam... Psihološki bismo to tako odredili. Objasnili, i zato što je, dakle, nije ga izmislio. Jasno, samo ga je doradio onako kažem. Baš našo je ono dobro tržište, sve ovo što si ti pričao o tome, sad... kakva je atmosfera tada, koliko su siromašni, i to je to. Da. I onda u paketu sve ostalo. Takođe, ta njihova... znači politička agenda koja je eugenička, nisu ni to oni smislili, to je isto u Evropi od 19. veka, mislim, i u teoriji evolucije i ostalo, koketira se sa tim na dosta ružan način, mislim, citati nisu baš da se ponosimo time kako kažu evolucionisti da je ljudska vrsta jedina vrsta na planeti koja se brine za svoje slabe i bolesne, a drugi to ne radi, što takođe nije biološka činjenica, ali dobro zvuči. Tako da ekstremizuješ ono što je slabije. Zato smo i rekli na početku da je bizarno lako imati formulu kako da napraviš takvo društvo. To zvuči malo i onako na granici patetike, ali zato stalno moramo da konstantno te bazične stvari da obnavljamo. Znači, neke demokratske vrednosti kad su osvojene, nisu, one moraju da se štite i da se brane. Mislim, u svakom momentu može da izbije kriza i svaka kontroli. Sličnost je slučajna, ali u svakom momentu može da dođe do bilo koje krize, do bilo kog osjećaja ugroženosti. U svakom društvu imaš slabije. U svakom društvu te slabije možeš lako, ako si elita, mislim, na vrhu establishment i, ne znam, držiš
u tom momentu štampane medije, danas elektronski, da, možeš da zapakuješ šta god hoćeš. Da. Što se antisemitizma tiče, on potiče, njegov koren je, možemo slobodno reći, pradavni. Ostavši bez države, kada je Rimsko carstvo uništilo judijsku državu, Jevreji su bili rašireni širom Rimskog carstva. I gde god su došli, doživljavani su kao tuđini. A naročito u vreme srednjeg veka, u vreme inkvizicije, jevrijski element je doživljavan kao strani element koji smeta hrišćanskom društvu da prosperira. Kad god se pokretao neki krstaški rat, ako se nije imalo dovoljno novca, Jevreji su okrivljeni, pobijeni, otet im je novac i onda se finansirao rat. Tako da sve te priče o antisemitizmu su mnogo starije nego što je to možda... Da se vezuje danas. Da, uverenje da danas i ono je, ne zaobilazi čitavo evropsko društvo. Da. I to je vrlo interesantno. Mi često imamo, pošto smo, jel te, pa ne, svoju državu... Pa to je super što si rekao. Mislim, što više rođen je tu rođeno i nastalo i cvetalo ono... Mi smo državnost izgubili u sukobu s Osmanskim carstvom, ali zaboravljamo da je Osmansko carstvo jedina, hajde da kažemo, i evropska država koja je imala tolerantan stav prema Jevrejima. I zato nakon formiranja Kraljevine Španije svi španski Jevreji zapravo utočište traže upravo u Osmanskom carstvu. Da. Ne zaboravimo kakve su sve Jevreji imali situacije u evropskim monarhijama. Recimo, ima čuvena ona priča, jako lepa priča, to je roman Ivanhoe, gde je jedan Jevrin Isak od Yorka može da živi u Engleskoj, može da radi, ali je on uvek građanin trećeg reda. Pa tako. Ništa drugačije nije bilo ni u Francuskoj, ni u Nemačkoj, pa ili da kažem u nemačkim državama, da bude malo precizniji. Da, niti u Kraljevini Ugarskoj, pa ni u samoj Kraljevini Poljskoj. Rusko carstvo takođe imalo jedan antijevrejski stav. Sve to vrlo nama poznato ovde, ali je to baš bilo ono zašto se Adolf Hitler uhvatio i nemojmo smetnuti s uma, Jevreji nemaju svoju matičnu državu. Pa da, to, nema ko da ustane u njihovu zaštitu. Da, nemaju zaleđe, to sam malo pre rekla. Nema, a da li je mnogo smelo reći da... Upravo zato malo pre ste rekli, kao ako se igramo tog psihološkog tumačenja istorijskih poteza, kako to da Amerika nije objavila rat Nemačkoj, nego je Nemačka objavila rat Americi, odnosno kako to sad zapadna Evropa i zapadne sile nisu skočile u odbranu recimo Jevreja. Da, i kada uveliko postoje fabrike smrti po Evropi. Za fabrike smrti šira javnosti nije znala. E, a ja u to ne verujem. Dobro, to je lepo. Ne, mislim, šalim se. Ne verujem, šira javnost, ok, ali baš mislim da možemo da debatujemo. Možemo isto da se podsjetimo da većinu američkih doseljenika iz Evrope, dobru većinu, ajde da ne kažem većinu zapravo, nego dobar procenat čine ljudi nemačkog porekla. I mi to, i italijanskog naravno. A znamo koji su bili saveznici Nemaca u Drugom svetskom ratu. Recimo, onog dana kada je Amerika ulazi u rat sa Japanom, svi američki građani japanskog porekla bili su strpani u autobuse i odvedeni u logore. O tome se danas malo priča. A to su bili građani Sjedinjenih Američkih Država. Oni su bili možda su i sarađivali na neki način sa carevinom japanskom, ali možda su bili i patriote, možda jednostavno ništa nisu preduzimali protiv Sjedinjenih Američkih Država. U svakom slučaju nikog nije zanimalo da li jesu ili nisu, nego su zato što su japanskog porekla strpani u logor, bez obzira A što se Nemaca tiče, nemojmo zaboraviti da su pojedine američke kompanije finansirale preko svojih drugih kompanija u Nemačkoj i sam taj nacistički pokret. Tako da ja mislim da su Amerikanci igrali na dve karte. Njima je bilo zapravo sve jedno ko će u tom u svetu odneti pobedu sve dokle Amerika pobeđe zapravo. Jasno, pa dobro. To sad ako se ne sruši stari sistem, Amerika ne može da stvori novi. Ali to kao psiholog, mislim... To je ono što je nama zanimljivo. Kao, ok, sistemi, ok, to, ali ovo su fabrike smrti. Američka javnost inače nije bila za rat.
Vrlo je teško bilo. Roosevelt je čak i morao da obeća da neće uvesti Ameriku u rat. Zato je japanski napad na Sjedinjene Američke Države dobro došao kao povod za rat i da se američka javnost preokrene. Da. Ali niko tu nije ratovao zbog, mislim, to stvarno znam da sa punom svešću i odgovornošću kažem, mi je jasno kako to zvuči. Tu niko nije ratovao zato što, tako meni zvuči kad mi pričate, zato što su postojale fabrike smrti. Ako mogu samo da... Znači, tu, to dakle, kao, ta svest... To je možda naš... To je zaista jeste što nešto možemo da debatujemo. To je, to je za psihologiju pitanje svih pitanja, mislim. Jeste, da li su znali i... Da li su ili znali... Ne, i šta to za njih znači? Diplomatija je samo diplomatija i politika je nekako samo politika, ništa više i ništa manje od toga šta sad hoću pod tim da kažem i šta pod tim podrazumevam. Nemačka je od trenutka kada Hitler dolazi na vlast 33. godine počela da menja svoju i unutrašnju i spoljnu politiku. Dakle, prvo ta unutrašnja politika je bila izrazito nacionalna, izrazito etnička. Sve ovo što smo pričali kada, dakle, okrenemo na drugu stranu i kad vidimo ko je bio gubitnik, to su bili, ne znam, Jevreji i neke druge etničke grupe krivci, koje su postojale krivci, navodnicima krivci, jasno. Ali, s druge strane, čitav, dakle, taj zakonski aparat koji je postojao i koji je počeo da se formira od 33. godine pa nadalje, on je u prvi plan stavljao nemačkog građanina. Dakle, i vi imate upravo ono što si ti malo pre rekla, jednu užasno kohezionu moć. Dakle, vi imate tu čitave politike, porodične, privredne, ekonomske. On je pokrio ono što bi se danas u političkom smislu reklo catch all. Znači, svaki segment politike i političkog života je bio pokriven nekim programom nacionalsocijalističke partije. Od škole do, ne znam, medicine, zdravstvene zaštite. Totalitarno društvo. To je nešto... Rađanje, sve. Rađanje, znači... Totalitarno društvo. I to je upravo ovo što je... Dizajnirati svaki segment života. Svaki segment kultura, što je nešto što ćemo apsolutno dotaći tokom ovog razgovora. Sport. I to je nešto što je dovelo do snaženja nemačkog društva, pa i snaženja pozicije Nemačke u Evropi, u situaciji kada postepeno na kontinentu moć Francuske opada, Francuska je u ekonomskoj krizi, Francuska je u jednoj ideološkoj krizi 30. godina, Engleska pokušava da taj prostor koji je bio na neki način za koje je bila zadužena Francuska, da ona pokriva i da održava versajski sistem. Dakle, to je onaj poredak koji je uspostavljen posle Prvog svetskog rata u Versaju. On je potpuno na klimavim nogama u 30. godinama. Imamo ulazak u Austriju, ulazak u Češku, u Slovačku i sad apropo toga da li su znali, da li nisu znali, ono što mi znamo jeste, čak recimo i neki naši savremenici tog doba, poput diplomata Crnjanskog, Dučića i tako dalje, oni odaju jednu sliku da su Hitlera videli u Evropi kao nekoga ko ruši sistem. Ali im išla, što je opet jedna onako psihološki dobra onako šlagvort za tebe, Hitler je Evropu uveo u tu smicalicu da su Evropljani počeli da razmišljaju, tu mislim na Francuze i na Engleze, ajde da mu dopustimo još ovo, pa više neće. Pa još ovo, pa više neće. Ajde. A šta je to još ovo? Još ovo je Češka, još ovo je Poljska, još ovo je... Ne, Poljska ne. Pa da, ne, to je sad meni podela isto. Poljske. Poljska, da, sa Poljskom je počela. Mislio sam na Austriju, izvini, molim. Znači, još ovo je, dakle, Austrija, pa Češka, pa onda preuzimanje potpune kontrole u onoj rursko-sarskoj oblasti gde su bili Francuzi dominantni i ajde sad to je nekako moglo da prođe u smislu... Koje su to godine da bi čuli ljudi? To su godine od 33. godine do? Pa nadalje, do 38. 39. i 39. godine. Znači, a kad prvi ljudi odlaze u logor? Prvi ljudi već možda recimo nekih godinu, dve dana posle dolaska na vlast Hitler. Recimo prvi logor koji je bio formiran je bio Dachau. Mm-hmm. I on je bio formiran kao radni logor. Mm-hmm.
onda je tu počelo eksperimentisanje. Postojala je jedna konferencija 1942. godine u januaru mesecu održana, govorimo o Nemačkoj, gde su oni konačno, dakle, kodifikovali tu politiku konačnog rešenja. Oni su rekli, ovo je, znači, to nije bila nikakva tajna politika, to je bila javna, ali to je već vreme rata. Da, da. Dakle, to je vreme kada je rat počeo i oni tada javno kažu, znači, tu sad više nema šta da se krije, počeo je, dakle, rat i na zapadu i na istoku i u Africi, svuda, i dakle, oni javno kao deo svoje politike ispoljavaju taj jedan od ciljeva, dakle, Evropa mora da bude slobodna od Jevreja i dakle, da se ona očisti, dakle, od tog naroda. Tako da... Ali ja bih te prekinuo. Prvo javno istupanje sa tim stavima bilo je u Mojoj borbi, koje je objavio Adolf Hitler za vreme svog boravka u zatvoru. Da, da. Mnogo pre nego što je došao na vlast. Međutim, niko na zapadu to izgleda da nije ozbiljno shvatio. Nije to čitao kako treba. To je moje pitanje sve vreme. To je moje pitanje sve vreme. On je zapravo sve rekao šta će uraditi. On je sve rekao šta će uraditi i šta bi uradio kad bi došao na vlast. Da. Mislim da ga nisu ozbiljno shvatili, mislim da nisu shvatili ozbiljno kad je govorio o trulom zapadu, o truloj demokratiji. Mislim da nisu ozbiljno shvatili taj ulazak u Čehoslovačku, Anšlus Austrije. Kako možeš da ne shvatiš ozbiljno upad Zapravo, u moguće je samo u jednom slučaju. Da li možemo slučaju, to da kažemo? Možemo samo u jednom slučaju, zato što se Evropi više nije ratovalo. Da. Nakon Prvog svjetskog rata Evropi se više nije ratovalo. I tražili su bilo koji način da zadovolje Nemce, da spreče da eskalira novi rat. Postojala je ideja preventivnog rata protiv Nemaca, koja je 34. godine naglo prekinuta ubistvom kralja Aleksandra i Luja Bartua u Marseju. Očigledno je postojala ideja da se preventivno deluje protiv Nemaca. Očigledno je postojala ideja da se da Liga naroda odradi svoj posao za koji je bila trebalo, zapravo i stvorena da radi, da se sačuva versajski poredak i da se nađe način da se na neki blaži način oni nezadovoljni, oni gubitnici u ratu, privole da ostanu mirni. Da. Dakle, tu je bilo, znači, oni su bili svesni da Hitlera treba da obuzdaju, ali jednostavno nisu znali kako to da urade i prosto nikome se nije izlazilo iz te komocije, znači oni su živeli u miru, napadnuti su tamo neki Česi ili Austrijanci i onda se zaista negde, ja ne mogu sad ni da kažem verovalo, ali jednostavno pomišljalo, ajde možda je to poslednje i možda će to negde da zadovolji njegove apetite. I sad moram još nešto da kažem sa čim to možda ima veze. U Evropi je počela da sazreva ideja o tome da su Nemci posle Prvog svetskog rata previše kažnjeni i da je to nepravedno. Prosto Nemačka je bila jedna vodeća evropska država. Ona se našla pod okupacijom, dakle njeni istočni delovi su bili pod kontrolom Francuza. Francuzi su to onako debelo naplatili, tu ratnu odštetu, reparacije, i negde je počelo da sazreva, postojalo je i to da je taj pritisak koji je nastao posle Versaja, da je ono možda bio prejak. Ali kada govorimo o tim diplomatskim kombinacijama uoči samog rata, to je vrlo interesantno. Postojali su pokušaji da se napravi, recimo, savez sa Sovjetskim savezom, savez između Francuski i Sovjetskog saveza. I sad, to je, recimo, vrlo interesantan detalj šta je to što je možda usporavalo Evropu da deluje protiv Hitlera. Sovjetski savez je takođe bila jedna zemlja koja je bila izopštena iz tog Versajskog sistema. I totalitarna. Dakle, i totalitarna država. I Sovjetski savez nije bio viđen kao deo tih kombinacija evropskih, kombinacija koje prave Francuska i Engleska. I kada su Francuzi i Englezi shvatili da u tu priču moraju da uvuku i Sovjetski savez, tada je već bilo kasno. Jer su onda i Sovjeti imali ideju prosto, pa ako oni neće s nama, onda ćemo mi, da bi sebe zaštitili, napraviti neki, kao što su napravili, truli kompromis sa Nemcima. I tu je onda prosto... Tu su karte počele da idu, ali da tako samo kažemo, koristiti. Samo jednu stvar, da ne zaboravimo, Sovjetski savez takođe strahuje od Japana na istoku. Da, tako je. To je sve kad pričamo, mislim,
užasno, strašno pa da. Ne znam da li komplikovano, tako je, to je, to su istorijske činjenice sad, kao nauka, često istorije nisu jednostavne kako bismo voleli. Ovaj. Ali dobro, zato ste vi tu da pokupite sve te informacije i da nam ih povežete i analizirate. Ali meni je bilo privuklo pažnju, baš ono što si ti rekao, nisu ga ozbiljno shvatili kad je on to govorio. I šta će, kad je pisao u Mein Kampfu, šta će on sve, o čemu on mašta. E, takvi ljudi postoje. Dakle, i danas dok mi pričamo, postoje ljudi koji maštaju o takvim stvarima i pišu takve sumanute pamflete i mi ih tretiramo kao sumanute pamflete. Od tog od te tačke da postoji neki frik koji piše, pravi svoj forum i okuplja slične nesrećnike negde na netu, do koraka napravit ćemo mašineriju koja će to da sprovodi u delo. To je malo rastojanje ili lako se dođe, lako se prekorači taj korak. Da, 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 i to onako, mislim, naravno da su neophodni sad ovi strukturni faktori kao to, ne, ekonomska mašinerija, vojna mašinerija, da, i ostalo to, ali u psihološkom smislu konstantni oprez u odnosu na tu strukturu. Kao nulta tolerancija za takve, ne pojedince, za takve ideje. Da, ali recimo vrlo... Nulta tolerancija, a mi nemamo tu nultu toleranciju, da, da. I meni se čini kad vas slušam da nije postojala ni tada. Pod izgovorom slobode govora. Nije. Da ni tada nije postojala nulta tolerancija, recimo, nego je... Imate, hajde da porazgovaramo. Imate, možda će da... Mislim, tako mi zvuči kad vi pričate. Imate Winstona Churchilla u Britaniji, koji se tada... onako sa strane bavi politikom i koji sve vreme upozorava, njemu ne treba verovati ništa. On sve vreme priča kako njemu ne treba verovati ništa, ali on u tom trenutku nije britanski premijer, premijer je Chamberlain i... Koji maše papirićem. I Churchill uporno upozorava da će ga Hitler prevariti. Ali sad ta činjenica da je napravljen mir, da je u tom momentu da je predata Čehoslovačka i da je Evropa odahnula i oni su, jao, neće izbiti svetski rat. Evo, žrtvovali smo Češku, odnosno Čehoslovačku, izbjegli smo svetski rat. Taj moment u Evropu donosi jedno momentalno olakšanje. Ali ja, kad vas slušam, izvini, to da, je par godina nakon što postoje prvi logori. Jeste. Koji nikome nisu zanimljivi. Koji u tom momentu, da. Nisu u političkoj igri uopšte. Ali koji postoje širom sveta, mi to zaboravljamo. Postoje, postoje, naravno, nije, mislim, postoje i kroz istoriju i nije ljudska vrsta nesklona. Mislim, to kao opravdano svoje učešće. Teško je pripisivati i ne znam nikoliko je opravdano pripisivati psihološku motivaciju u... to, vojno-strateškim, političkim, da. Ima. Ja znam da na primjer, na Fakultetu političkih nauka postoji grupa, ono, super ljudi koji baš tako tumače, ne znam, hermeneutički nekako tumače politike. Ja nisam sklona tome, niti mi je to u polju interesovanja, tako da u to ne bih ulazila. Ali u konkretno ponašanje pojedinca u takvom sistemu, to je nešto što... Tu su najzanimljiviji psihologiji ono što se na engleskom zove bystander, a kod nas posmatrač. Recimo, ti si rekla, nisu primetili logore. To su ljudi na kojima počiva zapravo sistem. Mi možemo da razumemo danas da nisu mogli da budu obavešteni, da nije postojao Twitter, mislim, ili nešto slično. Instagram. Dakle, da, s druge strane, i onda je ta centralizacija informisanja mnogo jednostavnija bila, represivni aparat je bio jači, nisi mogao da se buniš, ali opet su postojali, baš ovaj Vadja Šim koji si pomenuo, oni prepoznaju ljude koji su se usprotivili sistemu, da, i koji su spasili ugrožene ljude. Dakle, to nije nešto što nije... vredno i što neko ne prepoznaje kao vrednost. Tu je pitanje za psihologiju i to psihologija izučava. Šta te čini da budeš posmatrač, a šta te čini da u okvirima svojih dometa, možda da ne uzmeš pušku i da odeš na ratište, ali ne znam, da sakriješ jevrijsko dete
podrumu ili ga da uhvatiš kad je izbačeno iz voza, mislim, pošto su to priče. To je ta rigidnost nemačkog aparata prema tim ljudima koji kriju Jevreje počinje zapravo onda kada počinje rat, kada je došao Hitler na vlast. Jevreji su još mogli nekako da funkcionišu, u smislu oni su bili potpuno skrajnuti deo društva. Mi znamo, recimo, su u školama postojala posebno odeljenje, da su deca morala da, ne znam, prave svoje porodično stablo da se vidi da li je neko njima od potomaka, od predaka Jevrejin i tome slično. Gubili su posao, jevrejske radnje su zatvarane. I Nemcima je branjeno da idu jevrejske radnje. Jevrejska kultura je bila na neki način suspendovana. Brakovi su takođe bili onemogućeni, da se sklapaju brakovi između, ne znam, Jevrejke i Nemca. I prosto sve je to nešto što je isključilo tu zajednicu iz jednog društva i učinilo je izolovanom. Da ne govorimo sad o tom fizičkom obeležju, da su oni morali da nose tu žutu traku i da su bili kažnjavani ukoliko je nestave. Ali ono što je bitno jeste, recimo, da sa tim pogromom Jevreja u samoj Nemačkoj počinje i kažnjavanje ljudi koji pomažu Jevreje. A koji kažnjava? Kažnjava ih Nemačka država. Ako neko, ali ako... ko čini Nemačku? Mislim, to neki ljudi ured. Misliš na aparaturu. Tako je. Dakle, koji to prosto... je to broj ljudi? To je ogroman broj ljudi. To je pitanje. To je ogroman broj ljudi. Ako mi iznesemo tezu da je svaki diktator u ovom današnjem našem primeru Hitler neka teško psihopatska struktura, nefunkcionalna ili teško poremećena struktura, i onda stalno kao kako on uspe od Mein Kampfa dođe do toga da to otvori, da stvori zakone i da stvori armiju ljudi koja sprovodi. Koja će to da i sad poštuje. Tu možemo da imamo dva odgovore. Ili su svi ti ljudi psihopatske strukture. Da. Šta ti misliš? Koje je tvoje ono... Neće psihologija to reći. Aha. Zato što to nije činjenica. Mislim, to zaista nije činjenica. Mi u populaciji onda... imamo vrlo mali broj devijantnih struktura ličnosti. To je statistički podatak. Nemamo 30%, pa kao u krizi će možda još 50%. Ne, to je mali broj ljudi je poremećen, kolokvijalno rečeno. Da li je taj osjećaj poraženih iz Prosvetskog rata zapravo to što je vezalo Nemce za Hitlera? Ja ne znam da li su, mislim, vi meni kažete da su se oni osjećali poraženi i sad ja ne znam šta to znači na nivou konkretne osobe. Šta znači šta nju tera da radi, da, i kao, poražena je moja država. Mislim, treće biti gladne zaposlenosti. Zato nemam posao, zato sam gladan. Ne, ja mislim da ide obrnuto psihološki. Gladan sam, nemam posao, opet će mi deca biti gladna, opet ću imati love samo da popijem ono rakiju, da budem besan i da... Država je propala. I neko mi kaže, za to je krivne. Ali za to imamo krivca i imamo rešenje. A to već... Znači, ja sad dolazim do toga da, recimo, u prošloj emisiji kada smo pričali sa Milutinom, upravo smo dotakli to šta je... šta nekog u Sovjetskom savezu ko jako loše živi, ko živi u nekom stanu sa još pet porodica, šta njega tera da on veruje u taj komunizam, u Staljina, u tu idolatriju? Jer Hitler je takođe bio, on je bio idol, recimo. Vi imate tu situaciju da su žene bile zaljubljene u njega. On je bio, on u vreme kada dolazi sve na vlast... Sve se to lako ispravi. Sve se to lako... Znači, ništa ali to nije do Hitlerovog šarma, apsolutno, apsolutno. Ali ono što smo, recimo, dobili kao odgovor od našeg sagovornika, Milutina, jeste bio taj da će čovek, ukoliko ima veru u nešto, a on je, Hitler je ponudio neki program, da će onda na drugu stranu da shvati to, da stavi to, meni je sad teško, ja nemam sad para, meni, da će moći sebe da ubedi, meni je sad teško, ali za pet dana će mi biti lakše, ali uslov za to je da verujem u to. Da li ta objašnjenje pije vodu donekle? Ne, pije vodu, mislim, u tom psihodinamskom smislu, svakako pije vodu na nivou toga što hoćemo da se uhvatimo za nešto, jer alternativa tome je da prekratimo sebi muke. Dakle, verovaćemo u bilo šta. Da bi olakšali sebi neku... Pa da bismo opstali. I sad,
To važi za ove koji baš ne mogu ni da se okoriste. Mislim, to je, sad imaš i one slojeve koji mogu i da imaju neku direktnu korist, koja može da bude sitnija ako si neki donji ono, sloj menadžmenta, a može da bude krupnija i što si na višem položaju, možeš da hraniš i svoje suptilnije strukture, pa možeš i svoje ego da hraniš. Ovo je baš bazični opstanak. I kad ti ljude dovedeš, kada populaciju, masu dovedeš do toga da padnu na sobstveno psihičko dno, da budu, da budemo na nivou svojih životinskih instinkata, to onda tako izgleda. Da. Ti samo opstaješ i hvataš se za slamku i nemaš taj luksuz finog, i mislim, finog promišljanja i zašto svaki okupator ikada ukine škole i ukine obrazovanje i kulturu i to uskraćuje opismenjavanje i ostalo to. I nema tog pitanja, ja sam imao do pre 10 dana jevrejsku komšiju, gde je on sada? Znači, u to su mnogo jeziva pitanja. Ja ne znam, po svim romanima i psihološkim svedočenjima i dokumentaciji koju čitamo, ne ide to baš tako. Ono što ide je da lako sebi zapak lakše, ali da ih dočeka ono pred smrt, pred nekada ispitivanja i savest. Ne ide to tako. To što si rekla, to je tačno. Da, to nisu... Ja verujem u to objašnjenje. Nisu to... strašne su to scene. Da su se jasno lagali sebe. I samo obmanjivali. Samo obmanjivanje. I to je... To su baš... običan čovek je viđao mnogo više toga nego što zapravo mnogi vole i da pričaju, nije ni lako pričati o tome. Da si video u Beogradu dušegupku. Nije krišo. Mnogi su je videli. No, i tu su i bili, čuli su lupanje. Da. I mnogi su videli kako se to iz transporta, ono, stočih vagona, izbacuju zavešaj i beba. Jasno, jer su roditelji bili, evo kao, i ima knjiga o tome, i ima i romane, i ima i svedočanstva, ali ima i ovih, ovo što si ti, što mislim da je strašno važno što si pomenuo, ima i živih svedoka, pa još uvek možeš i da čuješ ako neko hoće da priča sa njima još uvek. To nisu stvari koje su se desile tamo negde. Ima scena jako, to je nešto što se desilo recimo za vreme novosadske racije. Ona je izvršena u zimsko doba. Kaže da su ljudi ubijani u tim novosadskim ulicama. To je jedna od centralnih ulica u Novom Sadu. Upravo za ovo što si ti rekla, čovek mnogo toga vidi. Kaže da je od ubijanja tih ljudi koji su bili Jevreji, sneg je bio crven. Mm. I onda su roditelji branili deci da izlaze napolje. Prosto, deca se nisu grudvala. Nisu se ljudi, ne znam, leti kupali na štrandu u to doba. Iskuvaš se nekako u tome, počneš da živiš i to ti posle, ne znam, dve godine to se nekako ni ne pominje i sramotno je, teško je i onda se jako lako zaboravi dok mi to potiskujemo i upregnemo svoje mehanizme preživljavanja i opravdavanja i samoobmanjivanja, ono, zlikovački sistem može da radi šta god hoće pod milim Bogom. Da, mislim, prosto je neverovatno da nismo znali ni odakle dolaze leševi Savom, za logor Staro sajmište, Banjicu. Iz naše perspektive danas zvuči kao da je potpuno neverovatno da ti... sad zamisli, prođu leševi i sad ljudi su u fazonu, nisam video, ili potpuno nam je nezamislivo, a meni je opet važno da naglasim da to moramo da umemo da zamislimo, jer na tom prosečnom čoveku koji čini zapravo najveći deo populacije počiva opstajanje takvih vrednosti i sistema. I ovo što si rekao, nisu ga ozbiljno shvatili, to sam htela da kažem, kada sam imala priliku da pričam sa nekima koji su žrtve holokausta, odnosno čije su familije stradale, oni su pukim slučajem preživljavali neki i baš novosadsku raciju. Ono što mi je ostalo, a mnogo tih svedočanstava ima i sad, ali evo, ova epizoda mi je bila strašno zanimljiva zato što to je familija koja je živjela na Donjem Doćelu.
koji je bio... Jeste, dakle, to je dakle, jevrijski kvart. Koji, gde čak ima i ulica u tom prostoru koja zove jevrijska ulica. Jevrijska ulica i ima i sad se gradi neki jevrijski centar, tamo ima i jevrijski kulturni centar Rex, ali to je bilo, dakle, samo nije do, samo do Donjeg Dorćola, nego sve ovo što se sada iz ove Gornje Dorćola, sve gore do... do PMF-a zapravo. Uglavnom, eto, to je bio deo grada u kome su uglavnom živeli Jevreji. I priča ta osoba kako, sam, ja sam pitala kako je izgledalo iz njene perspektive pre nego što je procvetao, ušao u modu novi talas antisemitizma, ono, 33. Odnosno dok je došao do Srbije i ostalo. I sad, baš na, dakle, porodičnom nivou, ne... to je globalno politički. Nego. Ona rekla da, da su oni bili vrlo lepo, oni su relativno dobrostojeće porodice, nisu bili mega bogati, nisu imali ovaj, udeo ni u kakvoj banci, ali nisu bili neki zanatlije, onako, fino su živeli i bili su relativno dobro po njenoj proceni integrisani u društvo. To znači da je ona išla u školu, da su se roditelji družili i sa drugim porodicama koje nisu bile samo jevrijske, nego su išlo po nekim zabavama, pa se išlo na igranke i ostalo. To je, imali su jedan relativno fini život. To je njeno sećanje. A da se sećaju prvih, i da je ona rasla u tome, postoje antisemitizam. Mi čuvamo našu tradiciju, postoje ljudi koji kroz našu istoriju dešavalo se ovo, ali ne u smislu svakodnevno se to pominje. Samo tamo postojalo nekad u istoriji i postoji negde, ali evo, da, mi smo, nama je ovde okej. I da je sa jednih, na nekom društvenom događanju bio neki ludak, tako, ga, tako je do nje došlo. Da. Ne, ona je mala u tom momentu, ona je ne, neki tineđerski godine. Ali da dolaze roditelji i komentarišu, bože, što je onaj ludi i sad je on neki malo... Taj, kao malo bogatiji ovaj, poluindustrijalac, ali tako novopečeno se obogatio. Ali nije bitno, bio je na tom druženju i on je komentarisao nešto, sve su nama Jevreji krivi i svi su mu se smejali. Niko nije to prihvatio. Da. Svi su bili... u fazonu ludi neki seljačina šta priča, Bože me sačuvaj. Da, onda je posle nekoliko godina to postao mainstream. I on je postao uspešan, a njena porodica je završila gde je završila. Da. I onda se ona seća, zašto je ona meni to ispričala u stvari? Ja uopšte nisam to pitala, nemam tu epizodu, nemam ideju šta da pitam konkretno u smislu koja je epizoda njoj ostala u sećanju, zato što je ona rekla, to je tačka u kojoj smo mi svi ispali glupi. Mi smo se njemu smejali. Da. Posle pet godina kad su krenuli kamioni, kad je ona pobegla u Vojvodinu pa je tamo uhvatila racija pa ostalo, kad je već sad pola porodice ne zna gde su, neki su živi, neki nisu, to je već bilo očigledno. Mislim, tu nije bilo rasprave da li se pogrom dešava ili se ne dešava. Da. Dala si mi šlagvor, pošto je nekoliko... To mi je bilo strašno zanimljivo, ja ne znam, to stvarno nije svedočanstvo koje bi moglo da bude istorijski izvor, ali meni psihološki bilo strašno relevantno. Vrlo je relevantan izvor, zato što prosto to ima na više mesta, znači prosto to počinje pomalo, to je neki tamo... Sa margine društva, ajde iz kurtoazije ćemo da ga istrpimo, ali posle izvesnog vremena to postaje neki mainstream. Dala si mi dobar povod da možda ne dam direktan odgovor na ono tvoje pitanje koje si više puta pominjala, kako su to ljudi primili. Nekoliko puta smo rekli da je, dakle, čitava ta ideja nacizma, nacionalsocijalizma imala svoju rezonancu i ka kulturi, uopšte to je jedna totalitarna ideologija i uopšte kultura življenja. 1936. godine se u Berlinu odvijaju olimpijske igre. I to je bio jedan moment kada to je bila jedna reklama za Hitlera. On je, dakle, tri godine posle toga, odnosno tri godine pre toga je došao na vlast i čitava olimpijada je zapravo iskorišćena da bi se ispromovisao na jednom svetskom nivou. Dakle, on je čak i bio tamo na tim borilištima, igralištima i tako dalje. I na naslovnoj strani New York Timesa. Da. Ili ti Times. Jel da? Da.
na naslednje... Ličnost godine. Da, ličnost godine. Eto, znači, to je to kako to ide postepeno. Ono što je bitno, Andrej je malo pre to rekao, on je imao mnoge simpatizere i mnogi ljudi su verovali u njega, u njegove, ne znam, ekonomske mere, političke mere, eto kako on štiti svoj narod. Evo, mi smo na ovom prostoru, ovo je bio prostor Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Kraljevine Jugoslavije u tom trenutku. Kralj Aleksandar se negde uzima, ajde, tako naša istoriografija voli to da istakne, da je on bio prva žrtva fašizma. To se više se stavlja akcenat na Mussolinija nego na Hitlera. Hitler je tek tada došao na vlast. Ali ono što sam teo da kažem, nemačka manjina u Jugoslaviji je bila najbrojnija manjina. Znači, čitav prostor Slovenije, Slavonije, Vojvodine bio naseljen brojnim, dakle, tim grupama Nemaca, gradovi poput, recimo, Vršca, Maribora, Sombora, Apatina, Novog Sada, to su bili gradovi koji su imali brojne, dakle, porodice nemačke. I on je i to koristio kao nekakvu promociju svoje države, odnosno tog svog sistema. Odjedanput su i ti ljudi bili iskorišćeni za reklamiranje njegovog novog sistema vrednosti, nacionalsocijalizma. I to nije samo sad nacionalsocijalizam. On prodaje jednu ideju o novoj Evropi. Aha. Dakle, nova ujedinjenoj Evropi. Nova Evropa, ujedinjena Evropa. Znači, on ima jednu globalnu ideju gde će, naravno, nemačka nacija, po onome kako on misli, imati tu važnu, glavnu ulogu. Ekonomski Nemačka prosperira, ekonomski je prisutna na Balkanu i to je sada problem za ove dve države koje smo malo prepomenuli, Francusku i Englesku, gde njihovo ekonomsko prisustvo je manje, a nemačko ekonomsko prisustvo jača, i to opet, recimo, je nešto što bi tebi moglo da da odgovor na pitanje. Na mnogim poljima te države koje treba da čuvaju versajski sistem su u defanzivi. I sad, kad ti kažeš, a gde su logori, da li su znali za logore? Ja još uopšte ne jasno, pitam da li su znali, samo gde su u celoj priči. Gde su u celoj priči. Zaista, i meni je to vrlo relevantno pitanje, ali ima puno tih nekih kićanki okolo, senzacija koje odvraćaju pogled sa glavne teme, to je ekonomsko prisustvo Nemačke, situacija da on ima plan za Evropu. Vojno jačanje. Vojno jačanje, konkretno i malo prepomenuta nemačka manjina koja prosto promoviše to. Tako razumem, da, razumem. I mislim, meni je to sve strašno zanimljivo i jeste složeno. Hoću samo da, recimo, kažem da u svemu tome, u čitavom tom reklamiranju imamo jedno iskakanje. Ja bi to pomenuo u smislu i malo prepomenute eugenike, pobedu jednog čoveka na Olimpijadi, čija je sudbina jako interesantna. To je Jesse Owens, koji nije u tom momentu bio heroj. Upravo vezano za sistem vrednosti koji ide iz tvog pitanja, on je bio heroj posle rata. Kad je došlo do pameti, onda je on postao simbol tog otpora, tihog otpora. Evo, recimo, vrlo interesantno, samo da sad ne budem, da ono što se kaže, da budem tačan, imaju memoari njegovi koji su izdati 1970. godine, u kojima on kaže da on prošao pored Hitlera i da on njemu mahnuo, da je Hitler njemu mahnuo otprilike kao klimno glavom, ali posle u onom zvaničnom delu Hitler je napustio, kao što je to opšte poznato. Ali ono što može da da jedan, su ga dočekali jedan u Americi. Tako je, jedan odgovor jeste da je on i u Americi imao sličan odnos, i tek post festum, što bi se reklo kad je došlo do pameti, do mozga, kad je sve to došlo, on dobija u veoma kratkom vremenskom rasponu dve medalje. Jednu za vreme, ne mislim na sportske medalje, mislim odlikovanja, jedna za vreme predsednika Geralda Forda, 76. i jednu posthumno, 1900, mislim da je posthumno, 1990. od Georgea Busha,
u ovom kontekstu George'a Busha starijeg. Tako da, eto, to je možda, možda i u tom kontekstu može da se... on je čovek koji je u Americi morao da se vozi u posebnom autobusu. Jasno. Zato meni, kad vi kažete, kad je došlo do pameti, zvuči preoptimistično. Mislim, možda sam ja baš mračna, ali ja uopšte ne mislim da smo mi došli do pameti. Da. Danas ne mislim da smo došli do pameti. Uprkos ogromnoj količini istorijskih činjenica i razumevanja tih događaja. Ne znam kako vam zvuči, ako mogu ja vas da pitam dve stvari ili ne. Može. Pa nek secka ovaj urednik. Jedna je kako vam zvuči ono što sam vas pitala kada se, ono što je za psihologiju baš važno, važna tema, a to je taj čuveni Milgramov eksperiment, to je jedan važan istraživač koji je sproveo istraživanje Milgram, kako god, ispitujući kako se formira ljudska poslušnost. Znači, sposobnost da budemo poslušni vojnici. On je to napravio, sad ja, nažalost, stvarno nemamo vremena da pričamo o tome, mnogo je zanimljivo, možemo jednom. Ali on je napravio seriju tih istraživanja inspirisan izveštavanjem Hane Arendt sa suđenja Adolfu Eichmannu u Jerusalimu. Njemu su sudili zato što je osmislio, između ostalih stvari, zato što je osmislio sistem koncentracionih logora. I šta sad Hane Arendt prenosi? Kaže da se Eichmann branio tako što je on samo rekao da je, odnosno da je rekao da je on samo radio svoj posao. I Hannah Arendt to prenosi i dosta argumentovano kaže, ja se slažem, zlo je banalno, on je stvarno samo radio svoj posao. I Milgram, kupite izveštaje i Hannah Arendt i on ne ilaze na strašno negativne reakcije. On što je dokazao da svakog čoveka možeš da naučiš da bude poslušna mašina, da radi jezive stvari u seriji psiholoških eksperimenata koji su, zato kažem, nismo ništa naučili. To kad su zatvorenici menjali uloge. Ne, to je Stanfordski eksperiment. Zimbardov nešto kasnije je izveden, ali ta dva su recimo u paketu. Ovo je, posle ću vam nešto drugo, ali pričat ćemo o tome. Ove se više bavi pitanjem šta radiš kad si moćni, a ovaj baš kad si poslušan. Imaš direkcije da radiš nešto jezivo, koliko je to lako zapravo naterati. Čak ni ne teraš ljude. To je, oni u jednom momentu je uđu. I samo sam htjela kažem da je strašno negativnu reakciju javnosti u to vreme, i akademske i medijske javnosti, dobijaju zapravo Milgram i Hannah Arendt zato što kažu, pa ovaj čovek je u pravu, on je jedan jeziv čovek, ali on je stvarno samo radio svoj posao. Zato što njegov posao jeste bio da nađe efikasno rešenje, sistem je to tražio od njega. On, mislim, sigurno jeste kvarna osoba koja nije visoka na empatiji, mada i to može da bude. On može da bude kao što ovi njegovi Hitlerovi najbliži ljudi koji su bili divni porodični ljudi. Pa, da, on, da, mislim, da, jeste. Tako da to nije, to sve nije relevantno. Da li je relevantno je njemu to dao da on možda u tom momentu kad kaže on je radio svoj posao, a posao je ogroman, da on ne vidi celinu tog posla? Ne u smislu, ne govorimo o relativizaciji ili bilo kakvo, dakle prosto, mi imamo istu takvu situaciju, pričali smo o tome kod Alberta Špera, koji je napisao svoje memoare, upravo ih je pisao u zatvoru. On je neko ko je pridobio sudije na suđenju u Nürnbergu i on je isto išao na to. Ali sudili su mu u Izraelu. On je, tako je, da. On je neko ko je ubedio upravo to da je on bio deo aparature, deo države. On je bio zadužen za to da se proizvode avioni, kamioni, tenkovi, da obezbedi, pošto je bio ministar za proizvodnju ili vojnu proizvodnju ili industriju ili tako nešto. Dakle, njegov cilj je bio da obezbedi kontinuitet industrijske proizvodnje. U vanredno teškim uslovima u kojima je Nemačka već počela da bude bombardovana. Pustit ću suzu. Ne. Znam, razumem. Prosto razumem. Da. I on je sve vreme pričao kako je to bio njegov zadatak. Apropo suze, njega su iz tog cinizma, kako je on njima, on im možda zaista išao na to da neko pusti suzu, njega su nazivali anđeo Trećeg Rajha, jer on je njih ubedio, eto, tako da on samo radio fantastično. Isto kao što je Oppenheimer radio na stvaranju atomske bombe protiv
u čije upotrebe kasnije bio. Da. Da li je to, možemo da napravimo neku paralelu sa tim? Da, ima i u psihologiji, u stvari teorije sistema. I Nobel takođe. Nobel. Pa da, i ovaj koji je kod nas važan fond, Berton Laffy, koji je radio teoriju sistema, razvijao i ostalo, pa uživao u jedri nacista, onako puno krvni, pa je uživao divnu karijeru, naučio posle u Kanadi i u Americi. Da. Nije to... E, ali to mislim da nas u stvari vraća na početak našeg razgovora, a to je super su te njihove individualne karakteristike, ovakve ili onakve, bez tog sistema koji su u čiji su izgradnji učestvovali, oni ne bi to mogli da urade. Ostvare. I to jeste pitanje da li ćeš da individualizuješ krivicu samo za njegovo delo ili odgovornost, mislim, ili ćeš za sve što je vektorski radio i ostalo. Jasno, ovaj, jasno. Mislim, Eichmann nije imao... nije mogao da kaže nisam video celu sliku, jer je njegovo direktno bilo kao ubaciš ovoliko tela kao da zauzmeš što manje prostora. Nije kao gradio kuće ili onako impozantne jasno. Da, kao građevine koje moraju će pokazati da napravi efikasnu gradnju. Da, jasno. Tako da on baš nije imao prostora za tako nešto. I onda ako čak i u najpesimističnijoj teoriji, ako prihvatimo da svako od nas u sebi ima neke sadističke težnje i kažemo ok, to je tako, i svaki čovek ima i agresiju u sebi, opet ostaje pitanje kako na socijalnom, na društvenom nivou mi pravimo društveni dogovor, i to su, mislim, i mnogi filozofi pitali pre par stotina godina, kako mi pravimo društveni dogovor da sve i da imamo takve, da ih svi imamo, da to ne bude vrednost na kojoj počiva naše društvo. Da ne bude čovek je čoveku vuk, ili da ko će da kontroliše te jezive stvari koje imamo u sebi. To je pesimistični scenarij, optimistični da, i realistični da mi u stvari imamo u populaciji vrlo mali procenat pogrešno složenih, strukturno pogrešno složenih ličnosti, i da opet socijalni faktori igraju ulogu da li ćemo njima delegirati moć i odgovornost za naše živote ili ne. I kad izbije svaki sukob ili svaki rat koji nije odbrambeni, dakle nije vas neko napao, nego vi napadate nekog, prvi dobrovoljci, vi ne morate da imate nikakav klinički test, prvi koji će se javiti da idu u prve redove su ljudi koji imaju psihopatske strukture. Kao potvrda toga, recimo, evo, kada nije odbranbeni, kada nemaju pojme o čemu, mislim, nego kada je napad u pitanju. Pa kada je napad, kada neko pozove, idemo u rat. I to je to. Onda su oni te si strukture samo, koje su problematične. Samo i oni su problematični vrlo... i oni su onda pozvani i onda su i na misiji, ali već dva dana kasnije su se obogatili na ratištu, ja ne i već znam, postaju moćni. Da li smo to pomenuli, ali to je upravo situacija bila sa Adolfom Hitlerom. Znači, on je, kada je bila neka probna mobilizacija u Austro-Ugrskoj, pošto je bio građanin Austro-Ugrske, on je pobegao u Minhen da ga ne bi regrutovali. Onda su ga našli u Minhenu, pošto su Austro-Ugrska i Nemačka bile države saveznice, još u tom momentu nije počeo rat, i onda su ga tamo našli, pa su ga doveli, pa su ga upisali u tu neku doveli su ga pred neku regrutacionu komisiju, ali imao je sreće i onda nije, uslovno rečeno, nije bio regrutovan za neku vežbu ili tako nešto, zato što je ocenjeno da tako treba da bude. Ali kada je izbio rat, onda se sa oduševljenjem javio u nemačku vojsku. Ali Nemačko je trebalo da se dokaže kao superiorna sila, oni su bili saveznici, Austro-Ugrska i prosto... Pojma, baš istoriju ne znam, ali... To je bilo tako, Austro-Ugrsku je možda još neko mogao i da ubedi da izbegne rat. I da taj atentat nekako proguta nekako... Ali Nemačko je bilo jako važno da uđe u svet. Austrija su uvek nekako... ovo ćemo morati da sečemo, ali Austrija koja se tako... Eto, nama se nekako desio taj Hitler, pa da, kao da, došlo Nemački... Tu postoji čitava... to ima čitava... Jezivi su. Tu ima čitava teorija, recimo, čak i istoriografski
Austrija, današnja Austrija ima potpuno ambivalentan stav prema nacizmu. Znači, oni su vrlo skloni da sebe, upravo malo pre sam pomenuo, dakle, taj jedan skup na kome sam bio, tamo je bio jedan istoričar iz Austrije, oni rekao da austrijska historiografija ide ka tome da sebe predstavi kao prvu žrtvu nacizma, ali u jednom momentu se sa tim stalo i onda kao, ajde sad malo da revidiramo da li je taj stav tačan. Tako da, pa nije, evo možemo mi da im kažemo, nadam se da slušaju. Inače, zašto je Hitler... Bit ćemo presrećni ako ne slušaju, ako se čujemo do Beča. Ali mislim, generalno taj pristup, da li smo... Mislim da taj luksus, da li smo žrtve ili nismo, oni baš, to ostavljam vašim strukama, da. Ali da nije ono naručito. To je vrlo diskutabilno, vrlo je diskutabilno i u samoj historiografiji. A ti si nešto htjela da kažem? Htjela sam da kažem nešto. Buba. Ovo seci. Ovo je bug. Što se tiče Hitlerovog odlaska u Nemačku, ne možemo da smetnemo s uma to da je Austro-Ugarska multinacionalna država, da tu veliki procenat Slovena živi, pa zatim i Mađara, i da je Hitler već u startu osjećao da je Nemačka više germanska od Austro-Ugarske. Tako je. Mm-hmm. I Austro-Ugarska se posmatrala nešto kao i Osmansko carstvo, kao neki bolesnik na umoru kojega veštačke velike sile održavaju, ne bi li zadržale postojeći poredak u svetu. Franz Ferdinand i nije bio omiljen u austro-ugarskom društvu, jer se zalagao pre svega, barem javno, da se stvori i treća federalna jedinica, slovenska, ne bi li na taj način smirio slovenske duhove i sprečio Srbiju da kao Pijemont, slovenski Pijemont ili ti ujediniti južnoslovenski Pijemont, tako je, spreči Srbiju da zapravo rasturi Austro-Ugarsko time što bi privukla na svoju stranu sve južne Slovene. Međutim, nisu razumeli koliki je taj istorijski i kulturološki jaz među južnim Slovenima samim. Tako da Hitler je već smatrao da od Minhena počinje Balkan i nije on na Austro-Ugarsku gledao kao na pravu nemačku državu. Ali isto tako ne smemo da zaboravimo da su Austrijanci naciste dočekali sa cvećem. Pa naravno, znam. Mislim, i još znam. U pojedinim gradovima Evrope su ali tako dočekivani. Ali zato što su žrtve. Da, ali mislim, sve vreme pokušavam da navučem, a da nije istorija jer se time ne bavim, na tu činjenicu da to nije magijski došlo i opstalo zato što je jedan ludak specifične psihološke strukture. To nije slučajnost, apsolutno. Ali kad smo već kod magije. nije slučajnost i neko je morao da ga dočeka. Apsolutno. I neko je morao da bude taj čovek koji će prijaviti da njegov komšija ima babu jevreku. Možda on sam nije više upražnjavao, ali kao imao je babu i da to uradi. Dakle, da to jedan najobičniji čovek uradi. Da to ne uradi 10 godina ranije. Brzo se stvore nezamislive stvari. Mislim, da li možete bilo koga od sebe ili bilo koga koga poznajete da zamislite da za 3 godine nas neko prijavljuje ili mi nekog prijavljujemo, da. To je jako teško, a izvodljivo je. Strašno je izvodljivo. Recimo nešto što može da doprinosi vezano za, ajde da se, da budem u tom nekom kulturološkom nivou. Pomenuo sam malo pre Olimpijadu 36. 37. godine napravljena velika izložba germanske umetnosti koja, znači, Nemci su napravili prosto jedan etalon šta je ono što je poželjna umetnost, šta nije poželjna. Bile su dve izložbe, jedna koja je promovisala germansku umetnost ili nemačku, a druga jedna izložba, ne znam da se tačno tako zvala, ali otprilike izvitoperene umetnosti, gde je vrlo interesantno da su tamo bili izložene slike bolesnih ljudi, bolesne dece sa smetnjama. I ono što je bitno jeste da se ta izložba koja je posetilo preko 2 miliona ljudi za te 37. godine, znači 2 miliona, to otprilike... Ti su meni najzanimljiviji. Tako je, koji su posetili... Tih 2 miliona ljudi. 20, neko izračuno 20.000 dnevno. Znači, prosto, zamislite, 20.000 ljudi poseti neku izložbu, da je
prilično jak akcenat na tim slikama i svemu onome što je bio, dakle, predmet te izložbe, su imali, dakle, Jevreji, ljudi koji su bili crne puti ili tako nekako. Tako da je prosto na jedan suptilan način stvarano to uverenje kod tih ljudi da su ovi niži, da su ovi... Sad, ništa, kako meni, to u jednom momentu meni profunkcioniše? Meni to ne zvuči suptilno. Mene čude druge stvari. Aha. Baš mi je zanimljivo koliko iz drugih perspektiva gledamo. Meni tu ništa nije suptilno. Ništa nije mogu da te razumem. Uopšte mi nije suptilno. Ali vrlo... suptilno u smislu državne u smislu da su, na to sam mislio, dakle, da je čitav državni aparat upregnut da bi se ubedili ljudi da je, ne znam, on... Mislim da su, ja to zamišljam, da ne znam, ali ja zamišljam da je neko to smislio i da je sto aparatčika jedva dočekalo da radi, da se pokazuje ko će bolje da smisli. Ko će bolje to da uradi, ne razmišljajući o tome šta rade. Ili razmišljaju, da. Radim dobru stvar, radim posao. Pravimo izložbu. Pokazujem, pravim da nešto što će posjeti ej, 2 miliona ljudi, da će im nadu u bolje sutra. Gradimo državu. Državotvorni smo. Da. I da. U jednom momentu više ni ne mora da dođe sa vrha naredba. Da, ide automatski, znači, tako je. Tako je. Sama će osoba da smišlja, neće da dobije naredbu, moraš da to prijaviš ili moraš, nego će sam da smišlja kako da bude što bolji podanik. Meni je interesantno što... Ne svako, ali će biti veliki deo tih koji će smišljati i izgovarati gluposti i to vidimo svuda i vidimo danas i raditi loše stvari bez da su dobili konkretno uputstvo. Nekad su dobili, oni su posmatrali sistem oko sebe. I oni su videli da će životinje. Da napreduju da, u tom sistemu. Radiš, to je vrlo interesantno. Radiš ono što vidiš da treba da radiš. Nije to sad, iako dovoljno dugo to postoji kao to je, sistem. To je nešto, jako je dobro što pravimo tu neku interdisciplinarni pristup. Kad sam bio student i kad smo nešto radili na psihologiji, profesorka nam je pričala o tome kako poslodavci da bi motivisali svoje radnike su promenili imena radnih mesta, da bi se oni osjećali, i to je nešto što je na fonu onoga što si sad ti rekla, nije više, ne znam, perač prozora, nego je, ne znam, menadžer nečega, ili je merchandiser, ili već šta, ili je floor menadžer, i sad on se stvarno, ja mogu da zamislim situaciju u kojoj se on osjeća jako dobro što je postao floor menadžer. Svako će se osjećati, mislim, to je ljudski, nećemo da sad to, da se smijemo ljudima zato što se osjećaju dobro kad ih neko pohvali. Svako od nas se osjeća dobro kad pohvali ili dobije smajlić, onako, like. Da, ili dobije dnevnicu ili sendvič ili nešto. To će, svako će dobro da se osjeća. Ono što je razlika između normalnog sistema ili ono, humanog društva je šta će biti ta nagrada. I mi što smo jadniji, nama će jadnija nagrada biti dovoljna. Da. I bit će, mislim, svakome od nas okej da nas neko uvažava. To nije sramota. Nisu ljudi, mi smo socijalna bića, nismo mi hrabre individue od integriteta koji žive sami sa sobom, mudri u pećini i kao znaju istinu, a drugi. To nije ljudska vrsta. Da, i kao nije mi važno tuđe mišljenje. To je... Bilo bi lepo da smo imuni na to, možda bi nam bilo lakše, ali je fundamentalno, ono, socijalno, biološki, psihološki, apsolutno nemoguće. Mi nismo takva vrsta. Mislim, bukvalno nismo takva vrsta koja može da opstane sama sa sobom. I zato su ti socijalni faktori neverovatno važni. Mislim, zato što nas oblikuju da li ćemo postati ti poslušnici ili ćemo imati prostora da mislimo i da upražnjavamo kapacitete za moralno suđenje, ili ćemo morati da budemo na niskim granama, i da, šta će biti poželjno ponašanje u jednom društvu, i to da li nam je dovoljna nagrada da me neko nazove menadžerom ili da nam da smajli. A ako nemaš ništa i dobiješ samo to, i to je nešto. Mislim, recimo, i to je nešto. Nego ništa. Ili ćemo imati što si bogati ili više na lestvici, pa ti onda i veća nagrada potrebna, zato što ti, mislim, smajli ti stvarno ništa, ne znači ako imaš ti jahte. No, ne znači ti ni četvrta jahta, znači ti nešto baš onako kapitalnije, tu ćeš da primetiš. Ali to sve nisu neke mnogo suptilne, kako ti kažeš, stvari. To je, vrlo su bazične ljudske potrebe. Da. I da nisu...
ne bi bili tako masovni fenomeni degradacije društva. To su one stvari po kojima smo mi svi isti. Mi imamo mnogo razlika, naravno. U ne znam koju literaturu volimo, kako provodimo slobodno vreme, koje su nam politički stavovi, tralala. To su sve neke razlike koje nas boje kao individue i ok, posjedujemo ih i čine nam život zanimljivim. Ali sa stanovišta vrste i sa stanovišta kakvi smo mi kao ljudi i kako pravimo nekom, društva, jasno. A moramo da živimo u društvu jer ljudsko mladunče neće opstati samo. Neće opstati, biološki neće opstati ako ostane bez drugih ljudi. To je strašno mali procenat te razlike, to je ono par procenata ukupne varijanse našeg ponašanja, kako mi to zovemo. U ovo ostalo spadaju sve opšte sklonosti koje svi imamo, a to je ono, ne volimo da budemo gladni, ne volimo da nam je hladno, volimo da imamo sklonište, da su naši bezbedni, da smo mi bezbedni i ostalo. To su baš bazične potrebe. I kad ti napraviš društvo u kome su one ugrožene i daješ sitne nagrade, to je mnogo moćno. Jer protiv bazičnih potreba ne možemo ništa. Ne možemo da ih ignorišemo. Ne mogu ja da kažem, baš me briga. Pa okej, bit ću gladna, baš me briga. I moje dete će biti gladno i baš me briga. Zato što to očekivati takvu vrstu superiornosti od ljudskog bića može neko, ali mnogo je veća verovatnoća da većina ljudi neće uraditi. Taj akcenat nacista na nad čoveku, koja je preuzeta od Nietzschea i tako dalje. Kako se tu uklapa jedan Goebbels, jedan Himmler, jedan Hitler, koji ne liče na tog NATO čoveka? Ni u jednom smislu. Da. Meni je to interesantno. Kako je to sa psihološke strane? Pa i meni je interesantno. U kom smislu se oni ne uklapaju? Ta avatar koji su oni gradili o sebi je dosta nadljudski. Mislim, mi znamo koliko su ogavni, koliko su jadni, ali mislim da u tom sistemu je bilo, dakle, opstanak najjačeg, pa su to poželjne osobine, to je ono što su oni projektovali. To i mi danas zovemo histerični govor Hitlera kad pljuje. Da. To se sigurno nije zvalo histerični govor, nego srčani nastup našeg dičnog vođe koji zna istinu i svom dušom je za tako nešto. Mislim da negde postoji jedan jedini razgovor sa njim gde on onako nekom mirnom linijom. Svi njegovi govori su upravo to što si sad ti, znači svi javni govori su histerični. Da, i sigurno nisu obeleženi kao loši. Da. Nego su pakovani kao da je to znak neke snage. I ta distorzija da, ne znam, čak i na vizualnom nivou da oni nisu to dvometraši sa, ne znam, plavom kosom ili šta već je trebalo da bude ideali, šta smo gledali u filmovima Leni Riefenstahl. Pa, mislim, možda i ne bi, možda je to što su oni zamišljali je stvarno margina ljudske vrste, nije. To je isto relativno, mislim, to je produkcijski, to je proizvod. Dakle, to je proizvod, mi danas vidimo da je to sve suprotno onome što on jeste, ali svako suprotan tome, ne postoji, to je ideal koji zapravo ne postoji. Da, ne postoji to je nad neka čovek. Slika. Da, to je bukvalno avatar i sad oni su sebe... sigurno se nisu povezivali sa ljudima, baš zbog te slabosti. Oni, dakle, apeluju, formula je ovo što si ti pominjao, formula je to oslabi sobstvene podanike, oslabi ih, dovedi ih do toga da budu poluživotinjice, nađe im unutrašnjeg neprijatelja, nađe spoljnog i kaže, ali mi smo jaki i ja znam da ste vi jaki. Da, mi smo ti koji smo jači i pobede naše. To su četiri onako preprimitivna mehanizma koja ne mogu samo po sebi. I ono sparivanje mladića i devojaka da bi se stvorilo zdravo nacističko potomstvo i te bebe koje su odgajane tim
posebnim ustanovama. To su te gomila tih nekih zaista ogavnih stvari. Čak postoje recimo i neki logori gde su ti... Htela sam da kažem da nije slučajno projektovan avatar, mislim, u funkciji je svega toga nad čoveka i tog ideala, zato što nema mesta u takvom sistemu povezivanja sa ljudima... Koji su obični. Pa, niti su oni obični, niti je on običan, niti u tom... u tim okolnostima i u takvoj režiji je potrebna bilo kakva ljudskost i slabost. Slabost nikome nije potrebna. Empatija znači zlo. To je zlo. To ljudsko povezivanje, to je jedno zlo koje ne treba da se pominje. I ne, eto, nama je sad, ne znam, to je generalno, teško, tužno, prošli smo ne, napao nas ono zavojevač, ali mi ćemo sad da mu zato što smo mi ti koji smo jači. I koliki je onda šok bio kad su shvatili da... To je strašno, izvini, to što si pomenuo sad, to kao sparivanje, pa pravljenje dece, i to je i na nivou vaspitavanja dece, kako se to je, mislim, to lomljenje psihe i ljudskosti u ranom vaspitanju je onako zločin, za još jedan u nizu zločina koji može da se... Ali ubedila si me da nije suptilna, znači nije... Ne, ne, ja mislim da je surova sila u pitanju. Onako da, najsurovija, najbrutalnija, najsirovija, najočiglednija sila u pitanju. I kako su ti potencijalni nadljudi shvatili svoj poraz od Sovjetskog saveza i saveznika na zapadu? Nemam pojma. Kad ti neko 12 godina priča da si ti nad čovek i odjednom neki tu mešani Amerikanci, razumem, i neki tu Sovjeti i azijski narodi koji dolaze sa Rusima, koji dolaze u Berlin. Da. Razumem pitanje i nemam, i strašno mi je zanimljivo i nemam pojma i u stvari vrlo malo sam o tome i čitala nešto što sam gledala od savremenih, ne znam, filmova. Obično, ja to sa velikom dozom, dakle, ne znam, istoriografski metod, pa onda nikad to ni ne mogu tako ni da gledam. Stvarno, ako gledam ili kao potpuni laik ili iz psihološke perspektive, obično to budu priče o poraženom jadnom čoveku koji je, eto, negde na sredini rata skapirao istinu, ali je bilo kasno i sad... šta će sad, morao je da odratuje do kraja i onda kad su došli za njih porobljivači, za nas sa naše strane oslobodioci, da to nekako prihvataju, mislim, u tim narativima se to prikazuje kao, eto, tragična, ali na neki način pravična sudbina, a meni je to sve neko pranje. Odnosno, sigurno je bilo i toga, ali ne čini mi se kao celovit. I zanimljivo mi je kako smo došli do tačke u kojoj sam nedavno čula od deteta koje ima 10 godina, dok smo gledali, puno nas je gledalo South Park i epizode o Cartmanu kad je on Hitler, ako ljudi znaju, i gledamo tu, i sad ja, pošto je puno deca, onda im ja malo objašnjam, i South Park je malo iznad tog nivoa, pa onda malo i pacifizujem, pa objašnjam, pa tako, to mi je uloga u tom momentu, i da ja čujem od deteta, 10-godišnje, koji kaže, pa dobro, ali ne možemo da kažemo da su nacisti baš sve loše uradili. Ja ne znam kako to vama zvuči, meni to zvuči jezivo i nezamislivo. Apsolutno nezamislivo. Da. I baš mi se ledi krv u žilama na takvu rečenicu koju izgovara dete, koje naravno nije samo smislilo, nego je pričalo sa nekim, pa je to zaključilo, zato što, eto, kao, dobro, imali su, ne znam, i sad kad uđemo u razgovor, svašta tu ispliva. Izgradili su autoputeve. Svašta ispliva. To je upravo ekonomski faktori. Dođemo do Jevreja. E pa dobro, ali Jevreji su ubili Isus. Da. To mi je znači poznato. Ne, nije nepoznato. Jezivo je. U moje vreme nije, sigurna sam da smo mi bili tako lepo ispravnog mozga da nijedno dete to nije reklo. Nije moglo da misli. A to što Isus je Jevrin? U mojoj školi nije niko mogao to da misli. A ne možeš da se raspravaš sa 10-godišnjim detetom o tome, to uopšte nije point. Kako smo došli dotle? Da ti kad kažeš
naknadno kad je došla pamet, pa odlikovali Jesse Owensa. Do koje tačno pameti smo mi došli, kada i danas možemo da debatujemo pod krinkom, ne znam, slobode izražavanja ili čega, o tome da, pa mislim, znači, postoje neki ljudi koji kažu, dobro, nije baš sve što su nacisti uradili toliko loše. To je bilo samo pre 70 godina. Da. Mislim, to je upravo na fonu ovoga što sam možda na početku razgovora rekao, da je danas je borba zapravo za ispravnu interpretaciju. Znači, da se ne ulazi u to, pa eto, nešto su uradili dobro, napravili su, prevazišli su ovu, kako se zove, inflaciju. Sad je to glavna stvar što su kao prevazišli inflaciju. Ali meni kad vi pričate o istorijskim okolnostima kada o Drugom svetskom ratu, isto tako zvuči, zato ja ponavljam, isto zvuči. Ali Francuska i Britanija su ekonomski oslabljene u tom momentu. One nemaju resurse da se upuste u rat. Evropa ne želi rat. Mislim, mi sve vreme... Meni to zvuči isto kao kad pričamo za ovaj moment sada. Jasno mi je. I moguće je sasvim da svaki moment je zapravo takav. Da je konstantno tema. Ovo što tema, smo pričali, da li... ovo je bilo na nivou nečega što je ne u vrednostnom smislu, nego na nivou real politike. Jasno mi je, ali to tadašnje. Ok, i sadašnje. Da. I svake real politike. Da. I koja će uvek biti takva, vjerovatno treba takva i da bude, otkud znam, ne bavim se politikom i ne bavim se real politikom. Uvek će te sile takvog društvenog organizovanja biti takve. I to nešto u što psihologija ne može da, ne dobacujemo mi dotle. Nije to, ali dobacujemo do tog momenta da, ok, ovde sada postoji neko ko očigledno priča sa svojim prijateljima, pa mu dete pokupi to da da to nije baš ni tako strašno bilo. I to dete će sa tim da odraste. Da, jasno. Da to nije tako bilo strašno. Bilo je pitanje kako su oni, ti si postavio pitanje kako su oni sebi objasnili kao tako nadljudi da su oni izgubili rat. Možda bi jedan od odgovora, pa gomila ljudi je tih izvršila samoubistvo. Oni prosto to na egzistencijalnom nivou nisu mogli ko? da saradnici, Hitlerovi? Ne, Hitler je dakle izvršio samoubistvo. Da, ali pričamo o tim visokim. Goebbels je izvršio samoubistvo. Ali mnogi obični Nemci koji su pobili svoje porodice na kraju sebe. Da. Naročito ovi istočni Nemci, takozvani Prusi. Da. Ono što je možda mogla da bude njihova racionalizacija jeste da je rat gotov, jer njima je, oni su ratovali od 39. godine, od 38. isto imali neke vojne intervencije, znači to je dosta dugačak period ratovanja koji je Nemačku iscrpeo, nemački gradovi su bili sravljeni sa zemljom. I to je ono možda što si ti pričala na jednom egzistencijalnom nivou, oni više, drugo, ta vera je presahla, nije postojala, da. Postojao je samo jedan, da tako kažem, na nivou pogađanja ko će prvi da uđe u Berlin, da li će to biti Englezi ili će to biti Sovjeti. Znači, Hitler je, ljudi koji su bili u njegovom okruženju, u onoj jazbini, oni nisu smeli da mu kažu da ta i ta divizija više ne postoji. Dakle, prosto... Dobro, oni su se tu razludili već i dezintegrisali. Jasno, kako bi mi ali rekli ako bismo mi objašnjavali nivo običnog čoveka, ja mislim da je to je njima više bio kraj. Dakle, šta god daje, mi hoćemo da se to završi. I rekao bih, pomenuo bih samo... Ali su se s druge strane svi plašili da ne ispadnu izdajnici. I to je bio veliki strah i u vojnom vrhu, ali i kod običnih ljudi, plašili su se da ne ispadnu izdajnici u odnosu na... Jer su oni zakleli Führeru. Nakon onog pokušaja atentata na samog Adolfa Hitlera, gde je onaj veliki masivni hrastov 100 zapravo spasao njega lično, on je dobio dodatno uverenje da je on mesijanska ličnost, da njemu niko ništa ne može i u to ubedio čak i ljude. Naravno, to je normalno. A sami generali su se nakon toga plašili da ne izazovu sumnju kod njega, da su izdajnici i da su oni učestvovali u tome. Autoritarni sistemi i to tretiranje, mislim, to je uvek obeleženo tom nekom mitomanijom i grandomanijom. Njega je spaslo nešto. Jeste i određenom dozom
opravdane paranoje, kako da. Bih rekla. Naravno, oni su svi međusobno izolovani. I odsečeni od neke realnosti. I od realnosti, ali i jedni od drugih. Da, ne, da. Ne treba diktatoru ili autoritarnoj strukturi, ne treba da se ljudi međusobno povezuju. Ono što je takvom sistemu potrebno je da se svi plašimo da postoji vrhovne poverenje. Osobe. Međusobno da. Poverenje. Nepoverenje, što je baš ono što, super što si rekao malo pre, potpuno suprotno empatije. Empatija je zlo, a nepoverenje je super. Ako kao gledamo koje psihičke funkcije i sklonosti negujemo u takvim sistemima, evo to možemo jedno. E, ali interesantno je što sam primetio da neke svetske korporacije to neguju. To je nepoverenje među zaposlenima. To je vrlo interesantno. Apsolutno. Mislim, i pola državnih preduzeća. Nije to sad... Nisu to mehanizmi koji su smišljeni pre 50 godina. Tako oni je. Su smišljeni oni hiljadama godina, samo eto, kao uspeli smo da ih opišemo i izučimo i malo bolje što bi se reklo utilizujemo. Da, ako državu posmatramo kao jedno veliko preduzeće. Da, u odnosu na tu paradigmu koju si ti psihološku, koju si ti opisala, nešto što bi možda bilo potpuno suprotno u odnosu na to poverenje i tu hijerarhiju koja vlada u odnosu na diktatora, dakle empatije nema, ima samo poverenja među nama i u tog vrhovnog vođu. Ne, i međusobno, izvini, nisam lepo, međusobno je nepoverenje. Međusobno je nepoverenje, ali postoji mislim, zajedništvo u smislu verovanja. Posle rata je Leni Riefenstahl, koja je bila državna rediteljka i upravo u svetlu onoga što si ti pričala o nagrađivanju, o tom zadovoljstvu koje može neko da ima na osnovu svog rada. Ona je završila kao umetnica koja se bavila podvodnom fotografijom i fotografijom ljudi koji su bili u Africi, to baš dece koje su bila, dakle afrička deca, i u jednom intervju je rekla da žali što ikada u životu upoznala Hitlera, koji je bio za vreme njenog, dakle, njegove vlade. Znači im prosto, dačno nula razumevanja za bilo što izgovorim. Ne govorim o tome, govorim o potpuno suprotnom, dakle, o tom kraju rata, dakle, njena karijera umetnička, ako uopšte o tome možemo da govorimo. Dobre. Kao karijeri, je bila potrta time što je ona znala njega i Goebbelsa. I upravo u smislu onoga što je tvoje razumevanje ili nerazumevanje, ne znam koliko su ljudi uopšte spremni da ulaze u objektivno ocenjivanje njene karijere u tim okolnostima. A ona kao jedinka, ona ima pravo da pomisli, pa ja sam možda umetnica dobra, ali eto, poznavala sam Hitlera i dakle, on je neko ko obezvredio čitavu moju stvaralaštvo, a možda uopšte nije tako, ali prosto to je jedna potpuna promena u odnosu na ono što je, znači... U kom smislu promena? Mislim, zanimljivo mi je to što kažeš, zato što ja ne vidim da je ona tu išta elementarno pristojno rekla. Takođe. Elementarno pristojno zato što apsolutno negira svoju agentnost i svoju odgovornost. I jedini problem koji ona navodi, ja sad ne znam, baš spekulišem, to što je njen umetnički genij oštećen. Da. Time što je upoznala čoveka koji ne znam šta napravio, pa eto ona... Ona nije pravedno vrednovana. Koja je radio na scenariju za film zajedno sa njom. Da. Ne vidim moralni iskorak. Nema moralnog iskoraka. Postoji njeno objašnjenje u odnosu na nju. A ja govorim na fonu toga kako su ti ljudi sebi objasnili da je kraj rata. Razumem. Ja sam sve vreme na fonu onoga što je postavljeno kao pitanje kako su oni racionalizovali. Eto, ona je na taj način racionalizovala. U svetlu toga sam... Dobro, to su baš zanimljive stvari. Dosta sam inspirisana da baš gledam kako su reći. Na to sam najmanje nailazila. Zapravo zato što sam se više nekako bavila ovim koji su u datom momentu. Dakle, nije nikakva vrsta ljudi, relativizacije, ona sirota, jadna, nego prosto njeno lično objašnjenje u odnosu na nju. Jasno. Misliš, on je zlo na koje ona natrčala? Ona je to sebi tako, ona nije natrčala, ona je mogla da kaže ja to neću da radim, ali ona je sebi to racionalizovala na taj način. Čak možemo da budemo i jako blagonakloni i da zamislimo da ona nije mogla da kaže. Ne. Evo, recimo da je bila takva,
represija i da je takva snažna ucena bila da je ona nije imala izbora. Mm-hmm. Nego je morala da radi i da svoj talenat upregne u mašineriju iz bilo kog privatnog, ličnog razloga. Nakon rata ta rečenica je potpuno besmislena. Sve ide je bila da je bila mnogo se. Blaža motivacija. Slažem se. Da. Tako da. Ove, i mislim, ne znam, meni se sad čini užasno jeftino i lako sad kao govoriti krivi su i zli su, zato što je to zaista jeftino i očigledno. Ono što i jeste tako i nije zgorega ono pljunuti ih s vremena na vreme, ali jeste ono što ostaje kao psihološko pitanje i tema za izučavanje iz takvih krupnih istorijskih događaja. A ovi su nama psihološki relevantni, mislim, meni je to lično zanimljivo, ali mislim da je i psihološki relevantnije i više ušlo u psihološku nauku, konkretno Drugi svetski rat, zbog toga što su žrtve i preživeli i sve moguće uloge relativno skoro u istoriji je to bilo i mi iz drugih grana psihologije, ne samo na socijalnom nivou ponašanja, ali imamo i transgeneracijske prenose i traume i porodično nasleđe i lično i ostalo. Prosto je to ušlo u mnogi grane psihologije. Da. Ne znam, od toga kako izgleda, kako kada su nakon oslobađanja pa preživeli iz logora, pa kad odu ono, ocele se u Palestinu, odnosno Izrael, pa onda dobiju decu, a petoro dece im je spaljeno pre toga. Pa mislim, dakle, ušlo je u psihologiju sa mnogih strana, pa je malo više izučavano nego možda neke... Imao sam prilike da pričam sa tim ljudima koji su potomci ljudi koji su izgubili sve u Drugom svetskom ratu, Jevreji su po svojoj pripadnosti, i vrlo, vrlo retko su govorili o svom prethodnom životu, dakle o životu te porodice, te skupine koju su imali do 40. godina, onda su formirali novu i to je prosto bio jedan novi početak za njih. I ono što je vrlo interesantno, jedna koleginica, sagovornica naša, a vezano za taj psihološki aspekt toga, je rekla da postoji jedan novi izraz u psihologiji koji se stvorio kod tih ljudi, novi fenomen, novi osjećaj, a to je kako preživeti preživljavanje. I mi smo se svi koji smo to slušali, mi smo se naježili. Ja sam se konkretno setio opisa Mije Aleksića, glumca naše, koji je došao, to čak postoji, mislim, negde i filmovano, koji je došao on je preživeo streljanje u Kragujevcu, on je ušao u svoju kuću, njegovi roditelji nisu znali da je on živ, on je ušao u svoju kuću i zatekao oca, majku, kako plaču nad njegovom slikom i upaljenom svećom. I njegova slika koja je imala taj crni flor, jeli, kao što imaju te slike, i onda se on danima pitao svoje roditelje da li sam ja nešto kriv. I to je taj fenomen, psihološki fenomen, kako preživeti preživljavanje. I to su imali, kako bi se to nazvalo, da li je to sindrom, da li je fenomen, šta, to ćeš ti bolje razumeti. Mnogi ljudi su imali taj osjećaj krivice što su preživeli. Da, krivica preživelog, i to je mnogo je teško i egzistencijalna je stvar i malo prevazilazi onako klasične pomagačke tehnike. To malo transcendira tehnike koje psihologija može da, kao duboko diši, stres, tumačit ćemo snove. To nema, ne pomaže ništa. Nema obično sa psihološkom pomoći, poenta jeste da možemo da mislimo o nekom teškom događaju, recimo. Da. Ili o strahu, ili nečemu što nas muči. Može da bude banalna svakodnevna stvar, može i neka velika tragedija. Ne, nekako opojmimo, to je, sad postoje različiti pravci terapijske tehnike, psihijatri, psiholozi, možemo da imamo i simptome koji nas
baš to, napade panike, napade anksioznosti, noćne more, kompulsivne radnje, svašta od tih simptoma imamo. Ali recimo da kad bismo morali da sažmemo psihološku pomoć, ona bi išla u pravcu toga da o nečemu što nas muči i otežava nam funkcionisanje, da opojmimo i da verbalizujemo i da možemo da mislimo o tome. I da to ne možemo da negiramo, ali da možemo da živimo sa tim, jer nam je postalo jasno šta je to. To važi za psihološku pomoć. Kako ovo da, kako da daš smisao ovome? Da. Kako da daš smisao iskustvu boravka u logoru ako si ga preživao? Kako da daš smisao? I šta si sve morao da radiš i unutar tog sistema da bi, da bi preživao? Da. E, i to, to dakle, tu, tu smo svi ponizni i, i nekako već je to od svih nas da bismo mogli da nekom tehnikom to prevaziđemo, ali ono što jeste u dometu psihologije ili pomagačkih struka jesu potomci tih ljudi, da, koji zapravo rastu sa roditeljima koji imaju teške traume, koji ne moraju da ispoljavaju te traume u smislu da, da, da to bude disfunkcionalna porodica, ali to su toliko teške istorije, da, i toliko je, je teško, jest, pričati o tome. Mislim, i mi evo danas u mirnodopsko vreme, ako znamo nekog ko je prošao takvu tragediju pa imao nesreću da izgubi dete ili roditelji u saobraćajnoj nesreći ili da dete je ostalo, to nije razgovor koji može tek tako da se započne. Da. Mislim, tako da to se vuče, taj deo je ušao u psihologiju, ovo pre toga su stvari koje pred kojima otprilike ćutiš i slušaš šta ti kaže. To upravo, upravo to je, to je to, znači to je iskustvo koje sam ja imao na tom sastanku. Mi smo imali priliku da se vidimo sa ljudima koji su preživeli, jedan od njih je imao 100 godine i mi smo samo ćutali kada je on završio to, a on je inače čovek koji vrlo, što ti kažeš, osvešćuje, on živi u Novom Sadu, ima 100 godina, on priča o tome i kada je završio, mi smo ustali i aplaudirali. Mi nismo imali ništa drugo da uradimo, nego samo da aplaudiramo tom čoveku koji je preživeo strahote Drugog svetskog rata i koji je pokazao izuzetno veliku plemenitost u posleratnom vremenu, i prosto to je možda taj odgovor. Interesuje me uloga Eve Braun u životu Adolfa Hitlera. To, da. Kraj je rata, opšta propast nacizma, i ona neće da ode od njega, iako ima tu šansu, i još traži kao njegovu poslednju milost da učini ono sve što je ona čekala sve te silne godine, da se oženi njome. To je tako bilo, jel? Da. I on sprovodi, učinio je to, on sprovodi to građansko venčanje u, u svom bunkeru i, i na kraju oni završavaju zajedno. I onda ona umire kao gospođa Hitler, da, jel? Da. Da. Kako ti to kao psiholog doživljavaš? Pa dosta ravnodušno, moram da kažem. Imam potrebu da... Jel to ljubav? Da se ili patologija? Da se sprdam na taj račun, zato što mi je to mehanizam odbrane. Ono, potpuno su mi jezivi. Ali to je moje lično mišljenje. Ne znam mnogo o tome sad... Ovo što si ti pomenuo mi je delimično poznato. Ono što opet znam je da je ona neka njegova rođaka, recimo, bila, zar ne? Ne, rođaka se samo ubila. A dobro, i a da li je bila mlađa od njega? Jeste. Dosta, i da je u jednom momentu počela da se farba u plavo. To su vrlo trivialne stvari koje ja znam, ako su uopšte tačne. On je zapravo Evu Braun i hteo da odbije od sebe. Nakon smrti te rođake on je upoznao Evu Braun. Inače, sa tom svojim rođakom je bio u vezi. Da. To mu je bila ljubav, a ovo je kao... Da, a onda je Eva Braun iscenirala pokušaj samoubistva kao ta njegova rođaka koja je to uspešno odradila. I onda se on valjda sažalio na nju i onda je dozvolio da ga prati svuda. Ne razumem, da. Dakle, to... Ja ne znam uopšte da li da ovo puštamo, ali to zvuči kao stvarno tipičan jedan primer
to, bojim se da ne pričam to da ne uđem u dijagnostiku. Ono zvuči kao tipičan primer patološke veze sa nacističko-graničnom strukturom ličnosti i osobe koja je saučestvuje pa je malo i žrtva i ostalo. To su emocije koje su nastale psihodinamski u ono ranom detinjstvu i teški su poremećaj. Nije da nisu stvarne, kako da kažem, i za određeni broj poremećenih ljudi tako ljubav i izgleda. To nije ljubav kakvu mi zamišljamo, kakvu i težimo i kakva bi trebalo da, mislim sad trebalo da bude, ima razne oblike, ali svakako ne bi trebalo da bude destruktivna stvar. To nije onako kako ljudska vrsta zamišlja ljubav. Onda bi odgovor bio da je patološka ljubav u pitanju. Da je, mislim, i patologija i ljubav. Ja nemam pojma koju je, ne mogu ni da pretpostavim koju je ulogu, da li je ona njemu bila bitna i da li su njemu lični odnosi bili bitni. I to bi baš onda mogli da uđemo i to bi možda Milutin mnogo bolje pričao kako zapravo takve osobe koje u drugim ljudima ne vide ljude, nego vide neke fragmente ljudi, vide sredstvo, vide komad nameštaja koji treba da ga sluša ili ta autoritarna struktura koja nema, ne želi i ne upražnjava empatiju i zabranjuje na svakom koraku zapravo i nema prave odnose sa ljudima, komplikovane odnose gde druga osoba ima potrebe, osjećanja, šta god, pa ni ti sam. To sve liči na to, ali baš je mnogo spekulativno. Nemamo pojma, ali može da se vrati na početak onoga, kako smo otvorili razgovor, da je to sve zapravo potpuno irelevantno. Da, ali interesantno mi je to da je i Stalin imao slične probleme sa ženama. Ali znaš koliko ljudi ima probleme sa ženama? Mislim, nije mi poznato. Da, i koliko žena ima problema sa muškarcima? Mislim, i koliko ljudi imaju problema u odnosima generalno? Nekako to ništa nije... ništa nije dovoljan razlog, ali može da bude, ako ćemo da spustimo i sad malo da se izmaknemo baš iz konkretnog primjera, teško mi je da im udahnem dušu. Stvarno mi je teško da im udahnem dušu. I to ne znači da je moje tumačenje pogrešno sad ovo, da nije tačno ovo što sam rekla do sada, ali nisam sklona da se sad bavim time nesrećnim detinjstvom Adolfa Hitlera, što bi rekao ovaj Ricky Gervais, kao vratiš se u prošlost i ubiješ bebu Hitlera i onda si u konfliktu, jel sme da se ubija beba, ali to je beba Hitler. Mislim, kao, šta ćeš da radiš sad u toj moralnoj dilemi. Tako da mi je to teško, ali možemo da spustimo na nivo našeg svakodnevnog funkcionisanja. Mnogo ti se odmičemo sada, napred, nazad. Obično recimo sadisti ili zlostavljači ili autoritaci, teške autoritaci koji sprovode neku vrstu represije u svom unutrašnjem sistemu, recimo u porodici, imamo često dva scenarija. Jedan je da se to uopšte ne vidi u društvu, da se to često kaže divan čovek, divan sudija, šta mu divan bi? Gospodin, profesor. Šta mu bi? Pa, kada dođemo do toga da imamo dokaze da jeste, onda je to šta mu bi. A sistem je skloniji da negira, jer ne može da povere. Neće povere, kao ne, baš je teško poverovati. To je jedan scenariju koji je češći zapravo, a kada bismo možda malo povećali znanje, zapravo teško je sakriti takve tendencije. Teško je da baš nismo videli nekog ko zlostavlja kod kuće, da ga baš nismo videli u nekoj neprikladnoj reakciji na nekoj slavi. Možda smo ga videli jednom, pa ga to nismo shvatili ozbiljno. Piše ludak pamflet. Nismo pridali važnost tome. Pa smo ga videli još jednom, ali mi smo tog čoveka videli 50 puta, on je samo dva puta bio baš onako na granici nasilnosti. Da ima čudne statuse na Facebooku. Da ima svoje i tako. To kao... Jer mi zamišljamo da su ti ludaci
recimo Hitler ili neko, da su oni konstantno ludi. Oni nisu konstantno ludi, da, oni su mega funkcionalni, oni znaju sistem kako funkcionira. Oni nisu ludaci koji trče kroz prostor i kao goli su i mažu se fecesom. Mislim da su takvi, da, takva vrsta ludaka ili stepena nefunkcionalnosti ne bi bili tu gde jesu. Oni su hiper zapravo prilagođeni i hiper, hiperadaptirani na loše okruženje. Takvi su najopasniji. I takvi su najopasniji. I ne tolerišu slabost i ljudi moraju onda i da kriju svoje slabosti. Mislim sad, tako da ovaj, jedna varijanta je da se često negira, dakle, da je moguće uopšte da neko uradi takvo neko nepočinstvo. A druga je da primećujemo znake, ali da ih... A šta je pogonsko gorivo za takve ljude? U kom smislu? Kao... Je li to vlast? Je li to moć? U političkom smislu. U svakom, moć, u ljudskom smislu. Pa je sad u ljudskom, psihologija se zapravo ne bavi tim velikim pitanjima, filozofsko-vrednosnim, nekako je slabija od toga, nekad se i trudi da kaže da je vrednostno neutralno, što nije tačno zapravo, mislim, ali se ne bavi smislom, nego se bavi strukturom i dinamikom, od čega se sastoji naša ličnost i kad se ona složi, šta nju tera da se ponaša na određeni način. I u tom smislu nijedno pogonsko gorivo niko od koga od nas nije različito. Mi smo, pošto psihologija dakle opisuje prosečnu jedinku, onda bi rekla da imamo, ne znam, set komplet bazičnih nekih motiva i potreba i tih finijih psiholoških koje su, ne znam, potreba za ostvarenjem ličnih težnji, nagrađivanje ega i drugih, povezivanje sa drugim ljudima, a ove bazične, što sam rekla, to fiziološke potrebe. I mi svi, i ti zlikovci, i mi koji kao nismo zlikovci, imamo iste potrebe. Dakle, nagrađuje bazične, da. Tako da nam je pogonsko gorivo isto. Ono što nije isto je sredstva kojima dolazimo do sobstvenog zadovoljenja, žrtve koje ostavljamo iza sebe i šta mislimo da suštinski šta mislimo da nam je dozvoljeno. Neko će reći, i ima i tih mišljenja da ne širim u tome, kao nikad oni neće naći svoju zadovoljštvenu i on će uvek biti nesrećan zato što to, ne znam, ubijanje ljudi ili apsolutna vlast neće učiniti srećan. To, mislim, nije prosto tačno da učinit će ga srećan. Mislim, baš će ga učiniti srećan da bude mnogo moćan i da bude moćan na takav brutalan način, pa ako usput treba i da ima super funkcionalne fabrike smrti, mislim, bože moj, mislim, tako ako da... Ako je to u funkciji ako toga? Ako je to u funkciji da... Da učini njega zadovoljnim i srećnim, sam dobro razumeo, ili... Pa, nakon... da bude ta autoritarna struktura na vrhu, da nema iznad sebe. Pa da, nakon Staljingradske i Kurske bitke, kad je već bilo jasno da gube rat, ubrzalo se sa uništavanjem ljudi. Aha. Znači, ubrzale su rad te fabrike smrti. To je neverovatno. Umesto da gledaju da unište svaki dokaz postojanja toga, da puste da ljude. Sebe spasi, da sebe spasi. Ne, oni su ubrzali i to samo pokazuje razmere tog ludila. To je baš potpuno već dezintegracija. Ima jedan super, meni se dopada, ne znam da li ste čitali, ali eto, to nekad Uroš kaže da treba da kažemo na kraju knjigu. Ovo se zove roman je u pitanju, vrlo kratak, i pisala ga je Elfrida Jelinek, ona je austrijska spisateljica i to je baš zanimljivo, i zove se Rehnica anđeo smrti, ne znam da li ste čitali, to je knjižica koja je kao ono džepni rečnik te veličine, i opisuje, meni je vrlo zanimljivo i podsjetilo me taj dezintegrativni deo. Dakle, dolaze Rusi, a ona piše, kraj Drugog svetskog rata je u pitanju, ona piše o austrijskoj, pa recimo, vlasteli.
ali tako bogatijem sloju stanovništva koji su negde na istoku Austrije i imaju čak i poslugu jevrijsku koja je dočekala kraj Drugog svetskog rata, nisu ih oni liferovali. Ali Rusi dolaze i oni kapiraju da je kraj rata blizu i da su oni gotovi, da im spasa nema. Mislim, i to je jedna onako elementi glembajevih, jedna glembajevština koja se urušava na tako sirov način gde oni potpuno lude i težak je jezik, odličan je prevod, baš je težak je jezik kojim je pisano zato što je kombinacija salate od reči i bizarne ideacije koje se stvara u takvim umovima kada se sve ono fino što su se oni pravili, da su oni samo radili svoj posao ili da su samo se bavili svojom kulturom ili poreklom ili čuvali poredak stvari, kada se urušava od neposredne fizičke opasnosti i potpuno su nema razulorene. Više te uglađenosti. Nema ničega. To su iznutrice i reči pomešane u nešto potpuno raspadnuto i gotovo neljudsko. I to je jedan, i tu zapravo oni počinju, baš je to, umesto da sakriju dokaze da se spasu ili nešto, oni tada kreću da ubrzavaju ubijanje, a ovi kreću tada da ubijaju. Iako su mogli, kao racio bi rekao, mogli su da se izvuku. Da. Mogli su čak i da se izvuku, eto, ali mi smo sačuvali naše Jevreje. I to je, dakle, čim baš neopravdan, mislim sad da ne ispadne da su ostalo ubijanja masovno bila opravdana, ali ovaj baš, i to je istorijski događaj koji je tako zataškavan u Austriji, zato što su oni samo prve žrtve zlih Nemaca, nacista, njima se to nekako desilo i bilo je teško zapravo da se i piše o tome i ona piše na baš težak način. Meni se čini da to psihološki odlično opisuje taj raspad ljudskosti i raspad psihičkih funkcija. Dezintegraciju, tešku dezintegraciju koja se dešava nekim ljudima nesrećnim slučajem zato što im je poremećena hemija u mozgu i zato što nisu imali adekvatnu negu u toku života i zato što se, nažalost, razbole, zato što je psihičkim pacijentima strašno teško, a nekim ljudima kao ovima zato što je sistem bio toliko lud da su se oni nekako na kraju prihvatili toga da budu te životinje. Da. Čula si za onu priču da je, to je sad malo špekulativna istorija, da je Adolf Hitler sa najužim rukovodstvom, to jest sa delom najužeg rukovodstva, uspeo da pobegne iz Nemačke nakon rata i da su otišli negde dole na jug. To ima veze sa Marvelovim filmovima? Ima malo veze, da. Šta misliš o tome da neko danas tvrdi da je Adolf Hitler starost dočekao u Argentini u nekoj kućici sa lepom baštom, sa poslugom koja govori na nemačkom, pošto znamo da dosta Nemaca otišlo za Argentinu, dosta do duše i pripadnika jugoslovenskog naroda, jednog od jugoslovenskih naroda otišlo za Argentinu, tako da šta misliš o toj teoriji? U kom smislu? Pa mislim da ima psihičku funkciju odličnu da se smisle takve teorije i da je potpuno nebitno da li je stvarno ono živeo ili nije. Mislim, nije, ali je nebitno. Suštinski takve priče se ne smišljaju i ne požive i ne nastaju da bi se otkrila neka istorijska istina ili da bismo, ne znam, ako je smisao istorije i da razumemo ljude i da razumemo društvo i da razumemo istoriju i da razumemo šta ćemo da radimo. Da, ako ćemo nešto učiti samo onome šta je bilo, nego o nama sada, ovo ne spada u to. Znači, izmišljotine tog tipa imaju mesto u našem psihičkom aparatu koje služi da ne znam, ili popuni neke rupe, mislim da popuni rupe, ali da imamo da se vežemo za neku teoriju zavere i da se povežu ljudi to koji na internetu... Ja, to građenje mita o Adolfu Hitleru?
Jeste. Mislim, ima funkciju i za održavanje te bolesne ideologije. Bolesne, da. Evo, pogrešne. Evo, ja neću da kažem bolesne, zato što... Ali ne mogu, znaš zašto ne mogu da kažem? Zato što postoje bolesni ljudi. Pa da, postoje bolesni ljudi koji se ne zovu bez veze pacijenti. Mislim, zovu se pacijenti zato što pate. Da. I zato što im je teško i zato što postoje profesije kao što su, ne znam, medicina i psihologija i gomila pomagačkih profesija koje služe tome da pomognu ljudima koji su u patnji, što je upravo suprotno svemu što je njihov režim propagirao. Da. Ne da nećemo da pomognemo onome ko pati, nego ta patnja, sram te bilo što si je pokazao, i imaš biti eliminisan, mislim, da. Zbog patnje, a i zbog ove koji pokazuje empatiju prema tome. Tako da mi... Lako je sve to. Hoću da kažem da je jako lako i intuitivno nam je blisko da mi kažemo to je bolesno. Mm-hmm. To je onostrano. To je to je toliko strašno da kao prosečan čovek to ne može. To je strašno i to je jedan ludi diktator. To je pet njegovih pomagača, a to nisu... Nije samo to. To uopšte nije to. Da. Znači, to uopšte nije to. Zato što postojanje mentalnog poremećaja nije znak da ćeš napraviti sistem koji će ubijati ljude i porobljavati pola planete. I najlakše je to odbaciti. Ne mislim sad samo, mi ćemo time da navučemo i stigmu prema ljudima koji su... koji imaju tu vrstu problema. Koju, mislim, statistički ima u životu svako nekad. Tako da to nije, mislim, kao grip. To sad nešto kao što se ne dešava. Ali autoritarna ponašanja su splet tvojih konkretnih poteza i ponašanja koje društvo može da toleriše ili da ne toleriše. Iza toga da li stoji njegova potreba za teško detinjstvo, potreba za moći, zlostavljanje u detinjstvu, pretužne priče i ostalo, to nije pitanje za, suštinski nije pitanje za psihologiju, nego je pitanje za istoriju i sociologiju. Sociologiju, da. Kako ćemo Jer da... Jer su oni porodili da, tog osobu. Da, kako ćemo tog, naći sistem koji će sa takvim ljudima nešto da radi. Ne da ih eliminiše, ali ne da ih stavi na čelo društva i da im ili pomogne, da ih tretira, da ih leči, da ih makne iz društva i njihov destruktivni uticaj. A kolika je onda odgovornost nemačkog naroda što je dozvolila? Jo, ja nemam pojma šta to da kažem. Nisi sociolog? Pa nisam. Nisam i ne mogu da se vratim u tu tačku u vremenu. Ne mogu do kraja da zamislim, strašno mi je lako da kažem ja u životu to ne bi. Uh-huh. Uz punu svest da mi je lako i udobno sada da tvrdim da bih bila na pravoj strani. Dakle, znam da mi je sada lako da to tvrdim, ne mogu da zamislim kako bih se ja ponela, volila bih da mislim da oko toga ne postoji dilema i kao čvrsto stojim na tom stanovištu, ali ne mogu da se vratim u tu tačku i možda to zvuči pretenciozno, jako i arogantno, ne mogu da zamislim sebe kao sada, u ovom momentu kao neuku osobu koja ne razume gomilu stvari koje sada razume. Ne mogu da zamislim sebe, a to je, u tu tačku bi trebalo da uđem da bih mogla da sudim o tome kolika je bila zapravo ne slobodna volja, nego mogućnost za manipulaciju. Pa i za manipulaciju i za delovanje. Meni, na primjer, strašno su mi inspirativne i strašno su mi i naučno zanimljiva ta stvarno svedočanstva ljudi koji nisu, oni nisu morali da uzmu pušku, nisu morali nisu imali dovoljno godine, nisu imali previše godine, nisu bili bolesni ili nisu prosto mogli iz nekih razloga, ali jesu to. Pomagali pokret otpora, krili su Jevreje, slali su... Pomoć slali su, nekako su učestvovali, što je opet veliki rizik u takvim sistemima. Nije mali čin, a ne upisuje se u velike istorijske događaje i to je okej, ali psihološki su ti pomagači koji nisu... Šta razlikuje... Mislim, to je pitanje šta razlikuje nekog da bude krišom pomagač od onoga
koji će postati, a mogu da budu iz iste porodice, ko će postati onaj koji prijavljuje komšije. Kao koje, da. Koje, i to je, mislim, pitanje morala, nije pitanje strukture ličnosti. Da. Mislim, to je pitanje tvog ličnog morala. I ja sada znam da se sistem koji omogućuje izgradnju fabrika smrti i uništavanja i čega god, da ne zahteva samo ludog vođu ili da rečenica pa šta ja tu mogu da uradim ne pije vodu. No. I kao ništa ne zavisi od mene. Ali ja to sada znam. Ne da. Znam da li bih ja znam zahvaljujući tome što sam učila na faksu, ono, ne zato što sam mudra, ono, i znam kad slušam vas i ostalo, ali ne znam da li bih ja 35. Da. To sve mogla da znam. Jasno, i to je, i to mi je to je sad smo obrnuli uloge kao kad ja pitam, ma da li je moguće da nisu znali? Kao, da li je da. Moguće, kao, jer je u mom scenariju, ako znaš, onda nemaš dilemu. Mislim, da. Ako vidiš te leševe da idu Dunavom, onda ti nemaš, kako možda imaš dilemu da li da okreneš glavu ili da osudiš to? Kako to radiš? A to sigurno je udobna pozicija, trenutno bezbedna moja, pa da mogu tako da sudim. I mogu da sudim, ali mislim da moramo da idemo dalje od toga. Nažalost. Mislim, da. Moramo da idemo dalje od toga da samo kažemo joj fuj. To jeste fuj, ali da, ljudi su radili kroz istoriju mnogo groznih stvari i mnogo dobrih stvari, ali da razumemo šta nas oblikuje kao društvo. Ne znam kolika je odgovornost. Ja mislim da je ogromna na nivou da nikad ne sme, da oni ne smeju nikada da se opuste i da zaborave to. A jesu li se opustili? Pa ja nisam, znaš šta, ja nisam iz, mislim, iz te fele, tako da sve što kažem je baš lični utisak. Ja mislim da su svi opušteni, masovno da su svi opušteni, i meni smešno zvuči koliko ja sebi ponekad i neki stariji ljudi zvučimo kao to ono, neki smarači koji pričaju o irelevantnim temama koje više nikog ne zanimaju i dosadne su i nisu atraktivne i kao zašto smaraš time, kao kakve to veze ima. To meni tako zvuči globalna politika spram tih stvari, medijski diskursi i svakodnevni razgovori. Tako da je to baš subjektivno mišljenje i subjektivni utisak, ali eto, takav je. Super je antifašistička tradicija, ali takođe je super i da znamo da je ta fašistička tradicija nastala na istom mestu. Da nije, i da mi imamo i potomke fašista danas i da imamo fašističke ideje u javnom prostoru. I ja sam čula na našoj televiziji isto to, da kao postoji prostor da se priča na koji način su sada tu nacisti ekonomski, nisu iskoristili termin nacisti, ali nacional socijalistička partija, na koji način je poboljšala ekonomiju. Nebitno je i ko je izgovorio šta je, to se prosto, meni je nezamislivo da smo došli tako brzo. Meni koja sam rasla ono, pre 35 godina, kada sam krenula u školu, imam više, mislim, nego tada kad sam krenula, meni je nezamislivo da se igramo mi kao klinci partizana i Nemaca i da se sad dogovaramo ko će tu da bude loš. Mi znamo da su Nemci loši, ali neko mora da bude i Nemac, pa ćemo da se zamenimo po ostalo. Ali su Nemci konstantno loši. Da. I meni je to sve nezamislivo. Stvarno je nezamislivo da smo došli do toga da kao ja čujem da dete to izgovara, da se globalna istorija pere i da, ne znam, su nacije i sistemi koji su, mislim, nijedna istorija, verovatno nijedne nacije, ne verovatno, nego istorija nijedne nacije nije idealna istorija. Apsolutno. Nema nacije koja ima apsolutno belu i čistu istoriju. Nije, da. Ne znam. Ne postoji, ja bih rekao da ne postoji. Pa ne znam, a ti? Pa lepe su istorije onih zaboravljenih nacija. Kojih? Mislim, dobro, super, ali kojih? Pa onih što nisu preživjeli istoriju.
pa ih sad sažaljevamo. Recimo, evo, recimo Inka carstvo. Mm-hmm. Mi stalno pričamo jadne Inke, kako su došli konkistadori, kako su porazili Inke, ne uzimajući u obzir da je Inka carstvo nastalo na brutalnoj sili, mm-hmm, i pokoravanju drugih plemena. Mm-hmm. Ne, nije bilo Inka. Isto je bilo imperijalno. Tako je, to je, to je carstvo 20 miliona ljudi. Ludilo. Da, koje nema svoje pismo, ali koje je brutalnom silom, mm-hmm, napravilo tu državu i odjedno ta država se urušava. Mi i dalje nismo svesni kako se ta država, mm-hmm, urušila. Zapravo urušila se tako što ta plemena se otkazala poslušnost. Mm-hmm. I u konkistadorima su videli spas od svojih zavojevača. Aha, repred, jasno, jasno. Da. Tako da, da, eto, mi, recimo, to je samo jedan od silnih primjera. Da. Ima takvi primjera u istoriji koliko čovjek voli. Da, ja mislim da ovaj, ne, sad tu kao naći ravnotežu, tu isto psihologija dosta učestvovala, da se nađe ravnoteža između toga da ne živiš konstantno kao rob prošlosti, dobre ili loše, mislim, ili grehova svojih predaka ili uspeha svojih predaka, da ne gradiš savremeni identitet, pa i nacionalni, samo na tome šta je bilo nekad, jer tome kraja nema, mislim, ti možeš onda da živiš na prošlosti od pre 10 godina, ali možeš i pre 70, a možeš i pre 200, pa tako možeš da se, da živ, mislim, to je ogromna količina događaja istorije koju nekako moraš da opojmiš da bi živeo u ovom trenutku danas i da bi se spremao, ne znam, za budućnost kad se priča o to nacionalnim identitetima. Ali može da se nađe ravnoteža oko toga kako da ne budeš obeležen kao sam u svojim očima kao konstantni zločinac, a da čuvaš sećanje na te zločine. I tu je psihologija dosta učestvovala. Psiholozi su dosta učestvovali u tome, mislim, drugom prilikom. Ali recimo u mnogim afričkim državama, pa to recimo genocid u Ruandi, kako se posle sprovodilo ono što je ovde strašno nepopularno termina, to je kao pomirenje, ali kako sad ti ljudi dožive na istom prostoru i šta se sad tu radi? Vezano za, ako mogu da prosto za taj kako živeti i prosto kako to prihvatiti, mislim da je bivša kancelarka Nemačke, a to je nešto što je generalno i prihvaćeno kao neki stav, jednom prilikom izjavila da je to što se dogodilo u Nemačkoj i od strane nacističke Nemačke, naravno praveći jedan rov između onoga što je nacistička Nemačka i moderna Nemačka, jednu razliku, da je to identitet nemačkog naroda i da je nemački narod dužan da čuva sećanje na, mm-hmm, na to što se dogodilo, da je to njegova, dakle, jedna misija da se sačuva sećanje na to što se dogodilo i da se to sećanje ne zaboravi. Slično tome, recimo, pošto smo pominjali antisemitizam i pominjali smo Španiju i progon Jevreja iz Španije u 15. veku i njihov dolazak na Balkan konkretno, to su Jevreji i Sefardi koji su došli na prostor Osmanskog carstva. U Španiji danas postoji institut koji se bavi proučavanjem, dakle, jevrejske istorije, dakle, na prostoru Španije. Mm. I prosto to je neka vrsta, ajde tako da kažem, te svesti da se učinilo nešto loše i da ta država ne želi da... S tim da ne želi da čuva... ne želi da izbriše sećanje da je to bilo loše, nego želi da čuva, to je zapravo pranje istorije, nije rešenje, nije rešenje, i da sad se kaže to se nije desilo, nego prosto da se čuva jedna svest o postojanju tih ljudi na tom prostoru, Jevreja u Nemačkoj, Jevreja u Španiji, da prosto svako ko tamo živi bude svestan da su ti ljudi. S tim da je Špancima u ovom primjeru malo lakše zbog istorijske distance. Ogromne istorijske distance, Nemci su u delikatnijoj poziciji, ali prosto to je ta, dakle, ti ljudi više tu ne žive, ali prosto da ne iščili nikada ta svest da je taj prostor pripadao tim ljudima, da su ti ljudi živeli na tom prostoru, da su oni ostavili
da su oni ostavili dakle trag u kulturi, u istoriji, u arhitekturi, dakle prosto i da su proganjani iako su bili lojalni građani. Da, lojalni, da, da. Ma i da nisu bili lojalni građani, jasno, kako ali, da kažem. Progon psihološki je ovo, naravno da svaki narod, svaka grupa, svaki pojedinac koji živi na nekom prostoru ostavi neke tragove. Da. I neka kulturne artefakte. Nije. Mm-hmm. Ovde je lekcija kako su prestali ti ljudi da postoje zapravo. Da. To je ono što je nije teško u Jevrejskom memorijalnom centru da staviš menoru, hanukiju i tako te divne predmete iz jednog doma koji pokazuje kako su oni slavili svoje praznike. Da. Što je to uznemirujuće? Uznemirujuće postane u onom momentu kad kaže, oni su slavili Purim i onda su ih spakovali na taj Purim, sve sa tom bebom od godinu dana i onda su završili u gasnoj komori. Da, taj deo nije problem lepo sećanje, problem je ovo brutalno teško sećanje. Ne, uključujem u to sećanje, to je jedno kompletno sećanje na sve ono što se dešavalo. I to se ogleda ne samo u tom sećanju, u smislu sećanje, u smislu kroz muzeje, nego vi to sećanje čuvate i kroz filmove i kroz književnost, dakle vi imate danas knjige koje se pišu, koje čuvaju to sećanje, mm-hmm. koje baš stavljaju akcenat na upravo taj tragični deo tog... sve je to jedna svest o sećanju, o postojanju. Psihološki to bi moralo, ne može jedno bez drugo. Da. Koliko god da je teško i neprijetno. Da. A teško je i neprijetno. Jeste. I čak kao teško i neprijatno po sebi, ne moraš da imaš nikakve veze, ne mora ni jedan tvoj predak direktno da je radio i što mm-hmm, može. Mm-hmm, naprotiv, mogu da budu kao baš na super strani i da može, to su prosto jezive stvari i generalno istorijat izučavanja stvari koje su teške ili koje su i psihološki izazovne, mi to nekad zovemo istorijat, odnosno ne zovemo istorijat, ali može da se prati kroz preispitivanje, barem u zapadnoj civilizaciji, od antike do danas, kako smo mi konceptualizovali ludilo ili nešto što je loše ili što je teško i ostalo. I to onda strpamo u nešto onostrano i kažemo nema to veze s nama. To je nešto, napravimo neki ritual i onda, ne znam, nauka napreduje, misao napreduje, književnost napreduje, svaka delatnost napreduje, pa onda malo bolje razumemo da ta ludila baš i nisu slučajna, da nisu nasumična, da imaju neke pravilnosti, da se ponavljaju i da umeju da budu i društvene. I jedna od tih pravilnosti nesumnjivo jeste ne pranje istorije, nego ceo paket. Mislim, apsolutno, sa tom svešću da dok mi evo sada snimamo 88. sat ovog podcasta, je mnogo veća verovatnoća da među milijardama ljudi koji žive na ovoj planeti postoje strukture psihičke identične Adolfu Hitleru. Dakle, da. I to ne pet njih na planeti, nego onako solidan broj. Da. I da to tako izgleda. I sad sa tim šta ćemo da radimo? Mislim, gde ćemo biti na oprezu? Na oprezu treba biti, dopustiti, odnosno ne dopustiti tim ljudima da dođu u neku situaciju moći, a dopustiti im da se izraze u nekoj sferi gde mogu da kažu nešto pozitivno. Da, za svoje društvo, a ne dopustiti im. Ili recimo, ako dođu u poziciju moći, da imaš društvo koje je tako nabaždareno da kaže... ostavka, nepoverenje, nemaš drugi mandat. Evo, psihologija bi tu savjetovala izostanak jednog centra moći. Zato nekim ljudima koji vole. Pa, dakle, nemaš jedan centar moći. Ne možemo sad da pričamo o idealnim uslovima, mm-hmm, kada sad živimo svi jasno, kao jasno. Među jednorozima i svi smo, ne znam, jednaki. To je prelepo, ali neće se desiti. Ali, dakle, da nemaš ono što može da bude
zaštitni činilac. Jasno, neki korektivni faktor koji će jeste, sigurno da odradi i neće da zakaže. Pa, sa velikom verovatnoćom neće da zakaže, dakle da nemaš bolje imati u jednom sistemu ne znam, pet ludaka koji će sami jedni druge da kontrolišu, aha, nego jednog koji drži apsoluti. Dakle, da. Smrću Hindenburga, Hitler je spojio je dve funkcije u jednu. E, funkciju kancelara i predsjednika je spojio u jednu i proglasio se Führerom, vođom. Pa ali dok je Hindenburg bio živ, dok je bio predsjednik Nemačke, Vajmarske republike, postojala je ta granica koju Adolf Hitler nije smio da pređe. E, Hindenburg bio... i vojni heroj, obožavan od nacije. Obožavan, da. Jel da? Da. Evo, reci, izvoli. I on je taj koji je zapravo bio poslednja brana da Adolf Hitler prigrabi čitavu državnu vlast ili moć za sebe, spojuši funkciju kancelara i predsjednika države u jednu. Da. Evo recimo imamo i moderne primjere, vi imate u Francuskoj ili recimo u današnjoj Nemačkoj jedna partija koja je opterećena time da je ona veoma bliska tom nacističkom, odnosno nacionalsocijalističkom nasleđu, ona vrlo korespondira sa tom ideologijom koja se naslanja na antimigratski taj talas, odnosno antimigrantsku retoriku, to je AfD, i skoro su bili neki izbori u nekoj od država unutar Nemačke i sve partije su se dogovorile da, bez obzira da li su leve ili CDU ili su zeleni, da se udruže protiv te partije AfD, jer mislim da to postoji, dakle, da je to jedan alarm u nemačkom društvu danas, dakle, ne sme da se dozvoli apsolutno ništa što na bilo koji način podseća na nacionalsocijalističku Nemačku, dakle, bilo šta što malo miriši, da nekada smrdi, ili kako god. Dakle, mora da se stavi jedna brana. Isti slučaj imamo i sa, recimo, Francuskom, kada tamo u drugi krug uđe Le Pen, onda se brišu granice između levice i desnice i svi, dakle, se udruže usresređeni na taj cilj da ona ne pobedi, jer je prosto ona... doživljena kao neko ko oživljava te i ima tu retoriku. Ne samo u Francuskoj, ima dosta ljudi iz Afrike, ona prosto ima tu retoriku koja je usmerena protiv tih ljudi i Francuska generalno ima taj problem, tako da što protiv sad 5 vidim. Miliona Francuza. Da. Koji nisu, tako je, da, to nisu ljudi. Tako da to mislim, su ti neki, jesu, ali nisu to on došli pre 6 mjeseci. To su već treća generacija ljudi. To je njihovo kolonijalno nasljeđe. Jeste. Tako, znaš kako sam naišla na jedan predivan opis, ali to je neki francuski političar, mislim, ne pratim, izvinjavam se što ću zvučati nestručno, ali mislim da se on kandidovao protiv Makrona u nekim... Prethodnim izborima, ali nešto je baš slabo prošao, desničar je, i onda je kao francuska kolonijalna prošlost, odličan rebranding toga, širenje kulture. Aha. Nije kolonizacija, nego kao širenje kulture. Jeste, dakle, to kod tih kolonizatorskih postoji taj diskurs da oni zapravo prave jednu civilizatorsku misiju. To je civilizatorska misija. Znam, ali božanstveno ono. Kao, kako si rekao za ovog Špera, Anđeo Trećeg Rajha, to su sve te... Eufemizmi. Sve to opere. Ali da, mislim da upakuje se u neku odgovarajući celofan. Tako je, onda lakše progutamo i onda kao sve to nešto strašno. Ali da, možda jeste granica ono da se natoleriše, ne samo u političkom smislu, to kad dođe do... Ako već uspemo da dozvolimo i formiramo političku partiju koja propagira takve vrednosti, pa otišli smo mnogo daleko. Da, mislim, da. Upravo se i to u Nemačkoj postavlja se ključno pitanje kako su oni došli. Mislim, to je strašno. Ono, ali ajde sad, kao to je u Nemačkoj, onda da vidimo šta možemo. Znači, prvi nagoveštaj pisanja sličnog kao što je, ne znam, Mein Kampf ili bilo kakvo
neformalno koketiranje sa tim idejama, tu se odmah seče. Taj slučaj je bio recimo u Austriji krajem 90. godine, evo malo pre nego što smo počeli da snimamo, mislim to nije bilo malo pre. Nije, da snimamo emisiju, tako je, pričali smo o 45. ovim, pričali smo o testovima za, za upis na fakultet. Kad sam ja upisivao fakultet, što je bilo još mnogo pre nego što smo počeli da snimamo emisiju. Tako, da, u prošlom veku. Ja sam imao pitanje o Jergu Haideru, neko ko prati politiku evropsku, zna ko je on. Dakle, Jerg Haider je jedan nacionalista koji je oživljavao tu politiku nacističku u Austriji i užasno je, da tako kažem, promenio tu paradigmu, tu priču o Austriji gde ona kao prva žrtva, a on je neko ko je zapravo negovao taj nacionalsocijalizam u Austriji. On je dobio, on je imao jako dobar rezultat krajem 90. godina, formirao je vladu, odnosno bio je manji koalicioni partner u vladi i odmah je Evropa reagovala. Austrija nije dobila sankcije, ali im je jasno rečeno da su oni pod nadzorom. Jer imaju u vladi, imaju jedno tkivo ideološko koje je vrlo sporno u smislu ideologije. Ali znaš kako to meni sve zvuči? Mislim, sve si mi lepo objasnio i mnogo sam naučila. To je činjenica, to je bilo. Znam, ali znaš kako mi zvuči kao oni... Isto kao ono za Sudete, uđite z malu Čehoslovačku. Kao, da, i kao onaj jedan genijalni Twitter nalog koji se zove EU is very concerned. Znači, pregenijalno. To su neki likovi... Pretpostavljam, kad kažeš kako ti zvuči, ti pretpostavljam ne možeš da veruješ kako je do toga došlo u Austriji. Ne, mogu da verujem, samo mi je i dalje, a pošto je podcast, pa onda mogu da kažem, to mi je sve toliko sterilno i toliko... kao, mi smo pod prismotrom, mislim, kako prismotrom. Aha, misliš, nije delotvorno u smislu... Delotvorno, ne, jeste delotvorno, ali delotvorno je na tom nivou na kome se održava status quo koji ljudima odgovara. Znamo mi da vi tako mislite, ali nemojte dalje. Što po meni nije dovoljno. Hoćeš da kada, upravo to, znači da. Sad si dobro, znači to je prismotra je nešto što je suviše light kao tako reakcija je, na to. Jeste, čini. Ne, to jeste tačno. Jel i ti misliš? Mislim da je to tako bilo, ali prosto to je bilo stanje. Ne, okej, super da znam, ali ima taj ne. Ne, jeste. Dakle, reakcija je trebala da bude oštrija. Ali... Ja mislim da mi moramo da imamo nultu, ali stvarno to zvuči ek bilo što slično. U principu negde je ta partija je ublažila svoju retoriku, promenila svoju ideologiju, u međuvremenu se pocepala. To jeste partija koja je uvek ono, kako se to kaže, latentno će da sklizne. Ali su se negde oni korigovali. I sad kad pričamo o toj real politici... Šta znači korigovali? Evo, sad ću da objasnim. Izvini što se ja ne sveđam se s tobom, nego sam to ne, u šoku. Znači da su prosto prestali da nekako relativizuju neke stvari i bar... Jeste ko Vučić kad kaže, ja bio sam mlad pa sam bio... Upravo to. Ali zaklanjal, ako mogu da objasnim, to je tačno, apsolutno, ja slažem se tim, ali ako mogu da objasnim... reakciju, dakle, političke Evrope, koju ne opravdavam, ali ma u realnom politiku, jasno mi je, dakle, nemam potrebu nekako da, nego prosto da Austrija je zemlja, dakle, to nije sad tamo neka balkanska zemlja, pa ćemo to tamo, to je neka zemlja prema kojoj ne možeš da napraviš iste mere kao što bi napravio prema, ne znam, Srbiji ili prema, ne znam, sad ćemo, nego prosto ajde prvo da krenemo suptilno. I sad to suptilno, što opet znam da može tebe da isprovocira, je nekako dalo rezultate. U smislu da nije išlo dalje desno, nego se vratilo ka centru. I ja se slažem da to onako, znači, ali prosto to je bila njihova logika. Da oni nisu otvorili svoje nacističke arhive ono 90-ih i to koliko znam u Lincu kad je ono nešto Franc Vranicki krajem 80-ih pominjao da možda mi nismo baš i žrtve nego smo mi u Austriji jeste, nešto tako radili je, tako pa je. Samo što ga nisu. Znači da su oni jeste. Normalni bili tada. Da. Onda se ne bi desilo da ti imaš partiju koja se, znači ne možeš da pustiš u javni prostor nekog ko koketira tako sa je. Nacističkim, tako znači je. Ovo sad tako to, je.
I onda kad ti pustiš i kad je pustiš i kad kažeš da je to legitimni stav, onda stvarno i ne možeš da zabranjuješ partiju, jer to zvuči represivno. Da, to zvuči represivno i to sad da se, izvinim i tebi, pošto te prekidam, to zvuči represivno, ali ta represija nije popularna u Evropi, pa koja je društvo koje svih sve naroda koji se razumeju, propulzija, saradnja, i to znači sad to paf, onda ti prosto, znači, zato se posegnulo za tim nekim malo, ajde da tako kažem eufemistički, suptilnim, još gore recimo pedagoški model. Pedagoški, da, tu ćeš da me, to je pedagoški, to je da me ubiješ, to je pedagoški. Da, to da me ono sahraniš ovde, da padnem kao jezivo. Da ne bude, jezivo, te, a ima još gore, Andrej zna, to je pojačano pedagoško vaspitni rad. Fantastično. E, ali to je taj EU iz... Mislim, ali ja moram da kažem da ja delim tvoje, to ćemo posle kad budem se apsolutno, jer to što mene, to mene nervira u školi, znači recimo kad se desi, primjer radi, jedan đak i šamara drugog đaka i umjesto da ga pošalješ kući, ne, moraš da ga pošalješ kod pedagoga da on onda otvori, sad to je nešto što ti kao mene to recimo, evo ja jako volim tvoje reakcije koje su onako ono rezolutne, ali kad ti odeš kod psihologa, onda on tebi objasni, kaže, ne može ništa, on je mali, on se razvija, njega ne treba sputavati, s njim ne treba tamo vamo, i sad umešto da ga odvedeš u ćošak, ne, moramo da napravimo pedagoško-psihološki rad, da ne bi to ostavilo trag u njegovom razvoju. Sad ćemo opet da se posvađamo, zato što mislim da nije dobra paralela, i sad ću biti jeziva, zato što tretirati kompleksni sistem kao što je država, na čijem čelu sede mega obrazovani ljudi, kao maloletno dete koje ne zna šta radi, nije dobra polazna osnova. Ja se slažem. Ja politiku, se slažem, apsolutno. Ali ja sam samo koja vrsta nasilja pošto prema sedim detetu pored psihologa ili prema životinji. To je nasilje prema nastavniku. Znači, mi kad čujemo pedagoško-psihološki rad, mi dobijemo ospe. Ok, znači, tako... napravite grupu samopomoći oko toga. To... Predlaganje ono udarca deteta je zakonom zabranjeno u ovoj državi i tako treba i ostati. Ne znam da li si primetila, kad god shvati da nije prošao, se izvinjava. Okay, ne, ja sam iskoristio, nisam to stigao da kažem. Ja sam iskoristio priliku, pošto sedim pored psihologa, da iskažem svoju frustraciju. Izvini što nisam ušla u svoju ulogu psihološkinje pomagačice, ali ovo mi je važnije. Tako je, da slažem se. Ali da, generalno su te društvene tolerancije pa i politike prema onome što je nacističko nasleđe ili nasleđe Adolfa Hitlera pretolerantne. Pretolerantne, ono, to je moj sud, ono, kao potpunog laika, i ne znam šta su vaši sudovi kao profesionalaca i istoričara. Jedno je naučno interesovanje i kritičko razmišljanje o tome, a drugo je igramo se pa ću da dignem desnu ruku Heil Hitler, zato što je to baš užasno zabavno. I ne, sad kao zvučim, da li bi ja cenzurisala ono princa Harija, mislim možda celu ono, porodicu na maskimbalu, ne bih volila da se to tako jeftino shvati, da uopšte jeftino nije proći, to. Da. Mene brine desetogodišnje dete kome je objašnjeno da je okej nešto što su nacisti radili, a da mu se ne kaže ali ubijali su decu tvojih godina. I mlađu. I zašto su to radili? Pa zato što je su isti ti ljudi nekad ubili Isusa. Da. Ne, to, znači, to je jedan argument koji je totalno manipulativan argument. Ono, sad kod... Ok, ali ja pričam kao psiholog. Da. To detetu usađuje vrednosti i ponašanja koje nisu tralala. Da, apsolutno. Mislim, naravno da je sve tu manipulativno, nije. Mislim, i sad kao svaki vaspitno-pedagoški rad dodatni je neka vrsta oblikovanja i obrazovanja i ostalo, ali da mi nemamo konsenzus, joj Bože, koliko su to jezive reči, ali da mi nemamo dogovor kao ljudi, nije cool praviti fabrike u koje ćemo slati Jevreje, Slovene, Rome,
drugačiju seksualnu ili versku orijentaciju, kao da mi moramo to da se dogovorimo. Da, to, ja moram, apropo, je... apropo onoga što je neka afirmativna u nemačkom obrazovnom sistemu, od polaska u školu deteta, znači od 7. godine, pa do kraja srednjoškolskog obrazovanja, odnosno znači do neke 18. godine, nemačka država je propisala da ti đaci moraju 3 puta da posete mesta stradanja. Dobro. I to je nešto što je apsolutno... To je apsolutno, tako treba i za Jasenovac. To, tako treba za... Dakle, mi imamo... Hrvatska. Apsolutno, da. I uopšte na sva za sva mesta stradanja, gde god da imaju, u kojoj god zemlji ima, dakle, da se... Pritom, nemačka država je prilično bogata i ona može da prosto to... Ali, recimo, možda... možda ne bi došlo do tih reakcija tog dečaka o kome mi pričamo. Ne, sigurno ne bi. Da je on video. Pa naravno, i ja ne, da ne. I ja negde, saista mi se tu država zakazala. Dete, i ja ću naravno. To uvek da ponavljam. Ja sam recimo odrastao u Kraljevu. Skoro sam bio u Kraljevu pre možda nekoliko nedelja. Ja sam ubeđen da je veliki broj dece upravo tog uzrasta ne znaju šta je Spomen park. U Kraljevu, gde su poubijani oni ljudi u, na fabrici vagona. Ali kada sam ja bio dečak u 2. ili 3. razredu, mi smo svake godine obilazili taj. I da. To je, znači, to negovanje kulture sećanja. Tako je, ja sa punom to, potpuno sam svesna kad se setim svog obrazovanja, koliko svi moji stavovi i sva moja znanja su direktna posledica ispiranja mozga za koje sam ja zahvalna danas, zato što sam zahvalna što sam išla, zvuči nekrofilno i morbidno, ali obišla, tamo mi bila osnovna škola, pa smo išli često u Jajince, u logor na Banjici, pa smo bili u Kragujevcu, pa smo bili, ne znam, na Kosmaju i ostalo. Dakle, mene se učilo, pa smo bili na Kalemegdanu, pa smo gledali i turske, ono, zaostavštine i ostalo. Mene se učilo šta se dešavalo na ovim prostorima, da. I naravno da znam da je tu postojala, znam sada da je, ali je postalo, mislim, ja sam u starije razrede škole prešla 90-ih i tako da zapravo ovo propagandno obrazovanje sam zahvatila samo na skroz... u drugom delu osnovnog školskog obrazovanja. Pa ne, ovo po meni vrednosno ispravno u prvom. I to je bilo na vrlo light nivou, kako da kažem. Nije se... Ja koji sam nešto mlađi od vas dvoje, iako to tako ne izgleda, ja sam isto u osnovnoj školi gledao film o Jasenovcu. Tako je, ja sam od, negde pre 4. sam ja znala. Zato. Znali smo i to je bilo strašno. Ja se i sećam da kad učiš te stvari nije ti jednostavno. Mi smo plakali svi, nije sve to bilo jezivo. Jako mislim, kako drugačije da bude. I ostalo mi je u sećanju da su učiteljice to dobro nosile zapravo. Da. Verovatno nisu ni one otišle na kaficu, nego su nekako spremne za taj paket informacija koji se predaje deci i za tu vrstu ekskurzije. Nisu to lake stvari i teško ih i deci pričati, ali ja mislim, ne znam kako to zvuči. Moja učiteljica je bila dete za vreme Drugog svjetskog rata, tako da... Tako da ti to, ali dakle, mislim da je značajno mi je. Da, ja sam odrastao uz dedine i babine priče o Drugom svjetskom ratu i o tom streljanju u Kraljevu, gde je rođeni ujak moje babe streljan. To, njega su praktično sa stola digli i odveli na streljanje. Babinog rođenog brata su hteli, ali su shvatili da je ipak dete i vratili su ga. Tako da, eto, to što je bio malo niži, vidjeti, tako da. On je zato uspeo da izbegne to. To su jezive stvari. I sigurno... teško sećanje i formativno za porodičnu dinamiku uvek. Okay. Tako da, mislim da teško, ali takav je život. Znači, neki zaključak bi bio da društveni okolnosti koje ne bi smele da dovedu do stvaranja diktatora ili do uzdizanja tih struktura, bi trebalo da bude, dakle, jedno vrlo jasno sistemsko negovanje kulture sećanja na ono što se dešavalo u toku Drugog svjetskog rata.
Između ostalog, da, ali nisam sigurna da je kultura sećanja uopšte dovoljna. Stvarno ne Apsolutno, mislim da je dovoljna. Apsolutno, slažem se da je to jedan od instrumenta. Ali evo, ako nas neko pita, da se dogovorimo da imamo baš nultu toleranciju za bilo kakav rasizam, ono, šovinizam i ostalo, da to prosto zato što smo, evo, kao 2023. shvatili koliko je zločina jezivih, masovnih napravljeno u to ime i da možemo i bolje. Mislim, ne da negiramo te identitete i ostalo, nego da prosto, aj ljudi, da to ne. I kako je sve to vrlo krhko i kako lako ja, može da se slomi. Jasno, to mi znači... je super što kažeš, zato što malo mi je lakše intimno, zato što se ponekad sa svojim ono, prijatelja osjećam to kao... Znaš, kad ti kažeš, ali dete je reklo da nije sve strašno, pa gde ti vidiš fašizam danas? Nema fašizma danas. Mislim, nema ga u tom obliku da kao što ga je bilo 45. Okej, ali opet se vraćam na priču ove žene koja je preživjela novosadsku raciju pa mi je pričala. Ni ona kad je prvi put čula da se pojavio čovek koji širi antisemitizam, ni tada nije bilo kao 45. nego bio jedan ludak koji to pričao. I bolje da se bavimo tim ludacima i da njih smirujemo nego da se da ode, da se eskalira u sistem. Eskalira u celo društvo. Baš je krhko. Da, mislim, znači demokratija i neke vrednosti, one nisu prosto zadate, nisu date, one treba uporno da se čuvaju. Ništa nije zadato, da, sve su to društveni dogovori. Mi stvarno možemo i da se dogovorimo da stvarno treba da opstanu samo najjači. Mislim, mi možemo kao društvo da kažemo, dobro, nisu nam vrednosti to, kao slabići, empatija, žene, Jehovini svedoci, Jevreji, kao prosto nećemo to, mi hoćemo stvarno nad ljude i hoćemo da odemo na mesec. Mislim, možemo i da, to da, i možemo da dogovorimo sve između, ali poenta je da je to sve društveni dogovor koji nije jednostavan i mora da ima upliv istorije i tehnologije, politike i ekonomije, ali društveni dogovor nije biološka datost. Apsolutno. Dakle, nije zakonitost koja je takva i nepromenljiva. I taj društveni dogovor je nešto... Što je dinamično. Što je dinamično i to krhko. I živo menja se i onda tu možemo ovo sve ostalo tako ja to nekako vidim. Kad su mi već dali mikrofon.